počinje emisija posle ručka, ja vam želim dobar dan. Današnja tema se samo po sebi nameće, a to je neka vrsta humanitarne katastrofe na Kosovu. Malo ko priča da se odatle odlazi, da tamo posla apsolutno nema, osim srpske robe i da imaju srpsku robu, oni više nemaju para za to. Znamo svi iz čega se finansiraju, to neće biti nikakva nova rupa na saksiji i oni ne pripadaju Srbiji dok se ne razbole. Međutim, onog momenta kada dobiju neku ozbiljnu diagnozu, obiđete najozbiljnije odelenje, najskuplje odelenja naše kliničkog centra i vidite da recimo na dečijim odelenjima žene iz Beograda, Novog Sada i tako dalje sede na stolicama po celu noć zato što prioritet imaju za krevet, pored svoje bebe, svog deteta, imaju žene sa Kosova i one ne govore srpski i ne razgovaraju sa lekarom zato što je muškarac. Onda vidite druga odelenja za odrasle onkologije, ista stvar. Odjednom imaju naše zdravstvene knjižice i tako dalje. Definisat ćemo šta je humanitarna kriza, definisat ćemo ako ne može već da nas spoji dobra volja, lepa reč, da vidimo da li nas onda možda bolest spaja i onda smo valjda, bar u toj situaciji, svi isti. Da li ima šanse sa njima razgovarati bar na taj način, jer naše priznanje Kosova dovodi u pitanje mnogi druge stvari, uključujući njihov kadar, njihovu stručnost u elementarnim životnim pitanjima. Sada ću samo najaviti goste, najavila sam temu, onda idemo na reklame, kasnije nas neće prekidati. Sa nama je Zoran Bakija Anđelković, poštovanje, dobar dan i dobrodošli. Vi nam dolazite kao svedok vremena kada je sve bilo zajedničko, a evo svedočite i vremenu kada odjednom sa nekom dijagnozom ili ne daj Bože bolesnim detetom smo svi isti, svi smo ljudi, nema granica, ne pita se za cenu i gledat ću da kroz to danas ilustrujemo današnju situaciju. Dejan Miletić, direktor Centra za globalizaciju, poštovanje Dejane. Sa vama takođe globalizacija i prihvatanje tih trendova nas dovodi do toga da moramo da prihvatimo da zdravlje košta i da lečenje jednog deteta se meri desetinama pa i stotinama hiljada evra i da mi jesmo spremni da delimo, ali onda nema granice. I o tim trendovima i kako se to rešava u svetu, a kako kod nas i kroz tuđe primere uključujući Ukrajinu. Dragoslav Bokan, predsednik Instituta za nacionalnu strategiju, poštovanje. Pomaže Bog. Bog vam pomog. I to je verovatno i jedina ona viša sila koja može da nam pomogne u ovim situacijama. Kada bi se svi pozvali na to i na ljudskost, verovatno ni sama granica ne bi postojala. Ne samo ka Kosovu, nego i Republici Srpskoj i Crnoj Gori i tako dalje. I kad bi se integrisali međusobno mi za početak, pa tek onda sa drugima. Tačno. Integrisali mi za početak i koncentrisali na ono što je najvažnije. Postavljam kao prioritet zdravlje, a kao prioritet u zdravlju, zdravlje dece. Darko Trifunović, Centar za nacionalnu i međunarodnu bezbednost i tu je otprilike kvaka. Poštovanje, Darko, hvala što ste došli. Pitanje mešanja naroda u ovom trenutku sa ovim tipovima svesti mozgova je postalo više pitanje bezbednosti nego geopolitičke strategije. Samo da vas ispratim, nije centar, ispravim zapravo, radi se o Institutu za nacionalnu međunarodnu bezbednost, najvećem institutu tog tipa u jugoistočnoj Evropi. I onda ćemo imati najkvalitetnije svedočanstvo upravo o tome. Imate puno pozdrava iz prethodnih emisija, ja i to ću vam preneti. Mi sada idemo na reklame, a onda počinjemo ovu emisiju. Dakle, šta vas to zbunjuje kada odete da proverite šećer ili bilo šta drugo i onda shvatite da Kosovo jeste Srbija. Reklame, pa počinjemo emisiju. Počinjemo emisiju posle ručka, predstavila sam gosta i najavila temu za one koji nisu čuli. Razgovaramo o tome kako si živi na Kosovu, pa kogod da si. Ne znam da li neko od vas ima neke informacije, pošto realno mi ne znamo ni broj stanovnika koji žive tamo i to je nešto sa čime se možda i najviše manipuliše. Sad ću da ja ispričam jednu anegdotu iz 99. maja meseca oko broja stanovnika. Kad sa tim stranim delegacijama kad razgovarate, ono 98. 99. kad sam razgovarao, najgora stvar je bila kad vas pitaju koliko ima Albanaca na Kosovu. Tačno, i dan danas. I dan danas je to, ali tad je to bilo, ako kažete da ih, ako kažete jedan, što za jednog manje od 2 miliona, odmah ste vi nacionalista, ekstremista, hoćete da ih proterate i tako dalje. Što ja vidim, to je, onda je bila neka knjiga, ne se sećate, neko je objavio, ono, 1,5 miliona Albanaca, pa toliko Srba, 2 miliona ukupno stanovnika. I dolazi, ono, 28. 9. maja, ako se ne varam, za vreme bombardovanja, Demelo, tad je bio podsekretar Ujedinjenih nacija, i on je bio posle i prvi specijalni zaslanik na Kosovu, i 25 ambasadora iz Ujedinjenih nacija, i sad sedim uveče na razgovorima, oni obilazili Srbiju i onda stižu na Kosovu. I pitaju me, oni, koliko ima ovde Albanaca?
ja mrtav vladan kažem, rekao, pa ovdje ima 5 miliona stanovnika. Ono poče smeh. Svi se smeju. Znao sam da se smejete. Samo rekao, vi znate, ja nisam sa Kosova. Ja kad sam došao ovdje, ja sam pitao koliko ima Albanaca, oni mi kažu, Albanci mi kažu, ima ih 2 miliona. Pitam Srbi, oni kažu 700.000. Pitam Turke, oni kažu 500.000. Pitam ove Egipćane, oni kažu ima ih 500.000. Ko kad saberem, to je 5 miliona. Ovdje ne može da živi 2 miliona nikako. A pošto više od 2 miliona nikako stanovnika, samo može manje. A pošto ih niko nije prebrojao od 61. Ja čekam da vi dođete, pa da ih zajedno konačno prebrojamo, da znamo koliko ima. Znaš, onda shvate one sada prešao. Pa po čemu se onda? Zato što je to bila psihologija da je napravljena atmosfera, ali pazite, i mi smo tu krivi kao država Srbija, da budem iskren, tako što statistički zavod je na osnovu nataliteta koji je bio do 71. godine, pošto iza toga popisa nije bilo, a natalitet više nije bio od 71. do 81. naročito 81. do 81. kao što je bio od 61. do 71. Govorimo o albanskoj populaciji. Kad vi statistički povećavate na osnovu nataliteta od 61. do 71. kad povećavate da bi pokazali cifru predviđenu koliko treba da ima stanovnika, onda ispada da ima 2 miliona. Ali to nije, jednostavno, to je neka statistička, virtualna stvarnost. Ma to nije tačno. Da zovemo to pravi reći. Nikakva virtualna stvarnost. Sad, ja kad kažem da ne može da ima više od 1.200.000 na Kosovo Albanaca, oni odmah svi skaču. Pa da nije to mnogo. Pa ja mislim da je mnogo, ali evo da kažem da ih ima 1.200.000. Ne mislim da žive. Čekajte, da budemo vrlo precizni. A, i to, da. Ne mislim da živi 1.200.000 na Kosovu, ali po nekom biračkom spisku da ih ima 1.200.000, ne mislim birača, nego 1.200.000, evo da ih častimo. Da ih častimo. Kaže se da procene mogu da se vrše prema potrošenoj količini soli na godišnjem nivou. Ne, i prema mobilnim telefonima može. I to recimo. Prema mobilnim telefonima, tu je onda mnogo poražavajuće. Na osnovu statičkih podataka mobilnih telefona, ne mislim na Srbiju samo, nego na neki svetski evropski prosek. Ako se uzme taj prosek koliko po jednom stanovniku je broj mobilnih pretplatnika, onda je to drastično manje od ove cifre koje sam ja malo... Oko 1.200.000 su neki procene. To je oko 1.200.000 stanovnika. Imamo li mi, a trebalo bi da imamo neku cifru koliko tamo živi Srba? Gledajte, i tu opet dolazimo do, sad ispada da sam ja krenuo samo sa našim greškama, pa će Bokan da se složi oko toga, ali tako. Tako je, tako je. Ja vidim čovjek raste, ne znam šta mu je. Zato što, pazite, ja kad sam tamo išao, ja sam od 86. do 90. bio mnogo na Kosovu i od 98. U tom periodu tih 7-8 godina nisam bio, toliko često nisam bio zadržen za Kosovo i Metohiju. Ali, Srbi su, da bi pokazali svoju ugroženost, stalno govorili manju cifru da ih ima nego što ih stvarno ima. Da bi pokazali ugroženost i da bi pokazali državno rukovodstvo u Srbiji, bez obzira koje je bilo, da ih njih malo ima, oni su stalno govorili da ih ima 150-180.000. Kad smo mi napravili neku ocjenu, jer meni je bilo bitno tačno, zato što kraj, znamo, u oktobru mjesecu kad sam imao neki razgovor sa nekom senatorkom, pa sam pripremio, mi smo već tad imali od početka godine do oktobra mjeseca u 88 sela je etički očišćeni su Srbi. U 98. godini govori. Tu, u tim selima, da budemo iskreni, bila je apsolutna većina Albanaca, manjina Srba. Pa mi je to bio argument i kod onaj Ogato, što je bila specijalni zaslanik za izbjeglice, da pokažem da ni Srbi ne ugrožavaju Albance, ako u selima gde je 10 srpskih kuća, a 500 albanskih, su tih 10 iseljenih, a nije iseljeno ovih 500. I onda sam išao, pravili smo spisak od sela do sela, ne onako aproksimativno, i ta cifra je bila negdje oko 300.000, 320.000, 330.000. Sada, po ovoj računici, ako mi računamo, i mi samo pričamo o severu, nikad ne pričamo o Pomoravlju, a u Pomoravlju ima oko 40.000 Srba, i sada Kusci, Ranilu, Kropotovo, Šilovo, to su velike srpske naselja, mislim, zajednice, i to su baš onako bogata, ako mogu tako kažem, prava pomoravska sela. To su prava pomoravska, bogata sela, kad kažem pomoravska, onda mislim na... I na ono kako su u centralnoj Srbiji, pored Morave, velika naselja. Znači, ako to 40.000, 12.000 je na Brezovici, u centralnom Kosovu, oko Gračanica, Laplje selo, tu između 25.000 i 30.000 i 35.000 na severu. Znači, to je nekih 120.000, 130.000 otprilike, onako kako bi mogli računati. Ne računamo, je manje
što bi rekli, celine koje, ali to su sve, Goraždevce nisam ni pomenuo, zato što je to 2000 stanovnika, ali ako sve to saberemo, onda negde oko 120-130.000. A po onoj mojoj analizi za one knjige Dane terora koje sam radio, negde oko 200-220.000 ljudi je napustilo Kosovo 99. posle bombardovanja. U 99. do kraja bombardovanja, ne mislim samo 99. u julu, nego faktički do kraja 99. godine. Jasno. Kada se govori o tome koji je onda među njima procenat obrazovanih, koji je među njima procenat zaposlenih, koji je među njima procenat, mi nemamo nikakav uvid u to. A ono što je najopasnije od celog tog kadrovske strukture jeste vojska. Koliko onda oni imaju zaista realno vojske, te koja može da deluje danas za danas? Pa, znate šta, ovde su neupućeni koji su sedeli godinama na nekim državnim funkcijama, posebno onim funkcijama iz polja bezbednosti, zanemarivali taj antropološki, statistički i ko zna koji deo. Kada smo mi govorili da je recimo načelnik MI6-a, gospođa koja je doktor antropologije, oni su se smejali tim stvarima. Vidite, mi smo propustili, to jest naše službe su propustile da svo ovo vreme obrate pažnju i na obrazovanje, na profil, a posebno upravo na te statističke podatke koje su kasnije poslužile za jednu od najvećih manipulacija. I vi danas nemate primjer na svetu da je većinsko stanovništvo, u ovom slučaju albansko na Kosovu, se zapravo smatra žrtvom manjine. Obično je teror kad se kaže, misli se da većinsko stanovništvo teroriše manjinu. Ovde se desilo obrnuto i mi smo zapravo propustili da argumentima, upravo ovim o kojima pričam, da dokažemo, osjećate se onog trovanja, selektivnog trovanja nezabeleženog u svetu. Oni su čak probali da ubede međunarodnu zajednicu da je to zaista tako kao što imate danas neke ovde na Beogradskom univerzitetu pišu onom sistemu HARP koji ne postoji u Srbiji, jer lično sam išao u Sremčicu tamo gde su ga naveli da je navodno da antene vire i šume, i kad sam izašao na jedan proplanak sav u gumenim čizmama jer su pisali da je taj neki HARP u Srbiji u Sremčici i da tamo vire antene, sačekao me neki čika koji je radio u saveznoj vladi, penzionisan, koji čuva te antene, i kad me vidio onako dobro izgrebanog, pitao profesore, pa šta radite ovde? Pa rekao, tražim harp. Pa kaže, dajte, molim vas, dojste na kafu i dočeka vas čovjek, jer to je ono plavo lonče s belim tufnama, ona kafa, ona stara. Pa kaže, profesore, pa ovo su antene našeg ministarstva spoljnih poslova, one vire odavde, kaže, ne znam šta je ovim ljudima. E, to je ono što nas opterećuje, to su ti mitovi. Tako je bilo sa trovanjem na Kosovu, ja sam bio tih dana dole i sa, izvini što te prekrenem, samo da ne bi prebacio temu i da zaboravimo, to trovanje je bilo stvarno jedno ozbiljno organizovana medijski spin. Ako sad govorimo o ovim spinovima, Twitter i Facebook, to nije ništa, ovo Twitter i Facebook, za ono, za onih nekoliko dana šta su oni organizovali na Kosovu. I pazite, to je krenulo masovno, trovanje, pazi, odelenje, tad su bili u istim školama Srbi i Albanci, i sad u ovom odelenju, u ovoj učionici su Srbi, u drugom odelenju sva albanska deca popadala od trovanja. To krenulo ono prvo Priština, pa Podevo. I sad ja sam gospodinom Rakvanom Morinom, on tad bio predsednik pokrajinskog komiteta, to je još bio Savez komunista, jednopartijski sistem. I idemo u Junik to veče. I svratimo u peć kod onoga Cane Banane, ga zove. Evo mu je neki prijatelj tu. I ručamo i Cana, zovu ga. Hitno i peć se otrovao. Pune bolnice i u peći, a mi sedimo tu u peći kod njega, odmah tu u gradu, kod njega u firmi, tu ručamo, pa idemo u Junik, u selu tamo, dok smo im bili posle Junik, tamo to veče, oni napraviš ispred nas demokratsku stranku, ono, demokratski savjet. Pa sećaš da se sad ako mogu gato što su radili? Znači, trovanje, odelenje, učionica ovde srpska, ovde albanska, nijedno srpsko dete, ništa mu ne fali, albansko, nijedno muslimansko, nijedno tursko, samo su Albanci u istoj zgradi, u istim školama popadali. To je jedna, toliko, i pazite, nemate vi tu odbranu kad to krene svetom, otrovala se deca, jednonacionalno trovanje. Ali su napravili ozbiljan spin. Izvini što sam te, Darko, prekinao. Ne, naprotiv, ti si ja bio to vreme tu. Mislimo, sve se desilo 98. A ovo je bilo 89. ako se ne varam, tako nešto. Pa šta je bilo sa Sadakom? Pazite, još je dopar se u sistemu. Jedno, nacionalno trovanje, hitno, to sirene samo. To je stravično bilo slušati, gore mi bilo nego upost kad su bombe, kad sam sedeo u Prištini padeo. Sirene, ljuri se kroz grad, tovare se decu u auto, vode se, pune bolnice, pune bolnice.
puni hodnici, jedno nacionalno trovanje. I šta smo mi naučili iz toga? Nemate odgovor. Šta smo mi naučili iz toga? Pa naučili smo da oni... Pa da postoji rat, ja? Da postoji rat. I da rat nije suočavanje dve istine. Pa naravno. Nego rat je suočavanje njihovih interesa i naših interesa. Ako je rat suočavanje njihovih interesa, a mi se igramo objektivnosti, neprestano, mi prebrojavamo, mi ako ne znamo siguran podatak, mi smanjujemo. Naši komentatori kad naša reprezentacija igra govori o srpskoj reprezentaciji, ne kažu naša reprezentacija, nisu subjektivni, ne raduju se golovima, nego kažu neka pobedi fudbal, neka pobedi sport. Mi se igramo neprestano igrica koje u slučaju rata ispadaju apsolutno kao put ka gubitništvu. Vi znate šta vi sad preporučujete? A samo nemoj da zaboraviš da je strategiju. Ovo bilo u funkciji sprečavanja osvajanja ustava. Strategiju preporučujem. Ovo je bilo kao funkciji. Strategija je veština upravljanja događajima u kontekstu onoga što vaši protivnici rade. Znači, ako vaši protivnici preteruju, a vi vaše još smanjujete, oni povećavaju vaš greh i greške. Vi znate kako se to kaže u narodu? Zavisi u kom narodu. U srpskom narodu se to kaže, borba za preživljavanje mora da se vodi. U srpskom narodu. A među našim intelektualcima, jugoslovenskim, koji naravno da ih baš briga za narod, nego samo izigravaju humanizam, a na narodni trošak, naravno oni govore o tome da je to laž, da tako ne treba da se radi, mi moramo da počistimo svoje dvorište. Pazi, oni čiste naše dvorište, mi čistimo svoje dvorište, međunarodna zajednica čisti naše dvorište i naše dvorište polako, zajedno sa našom istinom, zajedno sa našom pravdom, zajedno sa našim interesima, zajedno sa našim stradanjem, polako sve se raspada, a onda mi na sve to tražimo, da li postoji još neko zrnce, pa ga onda premeravamo mikroskopom, radimo protiv sebe, ne služimo borbi. Pa čemu služe bezbednosti? Čemu služe bezbednosti organizacije? Razumem, ali u suprotnom, to onda dođe nekako, kako kažu klinci, kad se svađaš sa budalom, nemoj da se spuštaš na njegov nivo, dobit ćete na svom terenu. Znači, da je Churchill tako razmišljao o borbi sa Hitlerom, tako razmišljao, nema da se svađaš sa budalom, Engleska bi izgubila rat. Pošto Hitlera isto možemo tretiramo kao neka vrsta onog budale sa nenormalno moćnom vojskom. I mi imamo posla sa tim malim Hitlerima i malim budalama i ne treba da im popuštamo. Najnovije vesti, 60 sekundi, nastavljamo razgovor. Moramo nekako da znamo sve te statistike i to mi moramo da znamo... Važna je tema. Kako da ne, mi moramo da znamo sa kim imamo posla, a ne znamo. Znači, mnogi narodi su se kroz istoriju od vikinga pretvorili u najveće mirotvorce, ljude koji ne ratuju i tako dalje. Mi smo se promenili, ali mislim da je najveća promena došla upravo kod Albanaca na Kosovu. Oni su se školovali malo za lekare, premalo za sve, za kulturu, najviše za ratnike. Dakle, oni rade suprotno od onoga što nam donosi napredak, evolucija i tako dalje. Znamo da su obučavani sa zapada, ali ne znamo koliko ih ima i ne znamo za šta su obučeni. Ma nisu oni samo, izvini, to je pogrešna pretpostavka. Naše službe su tog vremena, pričamo 80. godina, bile paralisane upravo sa službama koje su dolazili sa istoka. Hvala Bogu, otvorile su se arhive, imao sam prilike da vidim upravo kako je nastao taj pokret za ocepljenje na Kosovu Albanaca, znači to je bio marksističko-lenjinistički pokret, imaju slike, svi su kao Moše Pijades, onim naočarima prilike, i naše tadašnje službe su konstatovale da taj pokret Albanaca, lenjinističko-marksistički, ponavljam, na Kosovu je osnovan sa ciljem ocepljenja od države Srbije, to je tadašnje SFRJ, i da ga snažno podržavaju, finansiraju i na svaki drugi način programiraju, znači službe bivšeg Sovjetskog saveza po imence Albanije u tom trenutku i istočne Nemačke. E sad, neki će to da mi zamere, neki neće, ali arhive su tu vrlo neumoljive. Čak i Kardelj izveštavao u Moskvi kako se sprema ocepljenje Kosova. E sad, ono što će vama biti interesantno, i to je sad isto da je tim službama. Koja tačka je kad su prestali da budu marksisti ili ljenjinisti? Kako? Koja tačka kad su prestali da budu? Pa, objasnit ću, vrlo jednostavno. Imate ustaški pokret, recimo, koji je nastao kao krajnja levica, da bi se kasnije pretvorio u krajnju desnicu. Njima uopšte nije bila bitna ideologija koju finansira, nego je bitan je bio cilj. Ali da bi bilo jasnije zbog čega, mi smo tada, tih godina, Jugoslavija je bila zapad, da se odmah razumemo,
govorimo. I naravno bila je na meti tadašnjeg Sovjetskog saveza, jer po našem modelu druge zemlje Istočne Evrope gledale su, sećate se, išli smo u Mađarsku, u Rumuniju i te druge zemlje Istočne Evrope koji su zaista u tom trenutku jadno živele. I mi smo bili model, socijalistički model u koji su oni gledali sa ciljem da se odcepe od Sovjetskog saveza. Njima je bilo jako bitno da ono određen način i to arhive naše bezbednosti, arhive vojne bezbednosti, govore ako odete u muzej vojne bezbednosti, kojima prilike vidjet ćete da su samo na Tita bar 18 puta pokušali da izvrše atentat i to su uglavnom ljudi dolazili iz tih istočnih službi. Prema tome, te službe i generalno službe istočne i zapadne, oni imaju svoje vektore sila, oni imaju svoje projekcije, ali je na nama da predvidimo te događaje i na nama je da zapravo sačuvamo ono što se zove, ono što je narod i teritorija. I tu smo mi pali na ispitu, jer tadašnji pripadnici tih službi, mi nismo znali u tom trenutku da li tadašnja nomenklatura u Hrvatskoj i Sloveniji, da li pripada zapravo toj ogranku ruskih službi u smislu Franje Gregorića, Manolića, Račana, Mesića i svih ostalih. Pazite, to su vrlo ozbiljni ljudi koji se danas umniče i čak i knjige postoje, izveštaj. Dobio sam kompletno arhiv, znači Hrvatske UDBA, evo čitam ga noćima. To je vrlo interesantno da tadašnje naše savezne službe njih drže u folderu strani neprijatelji, ali pripisuju ih ruskim, to je tadašnjim službama SSR-a, međutim, sovjetskim službama. Ali to kad kažete NATO, vi mislite na Ameriku, ne mislite sigurno valjda na Italiju ili na Grčku. Kad kažete Sovjetski savez, valjda ne mislite na Gruziju, nego mislite na Rusiju, pre svega kao na najmoćniju. Ali komunizam je antinacionalni pokret u tome, to je već druga tema, pričamo odakle je šta dolazilo. Brežnjev je Ukrajinac, Hruščov je Ukrajinac. Ali Vladimir Putin je Rus, tu ćemo se složiti, a on je tada... To je nova faza. Stalin je Gruzijac. Ali, zapamtite, od 80. godina upravo Vladimir Putin rukovodi Štazi službom i Senke u Nemačkoj. I odatle, kad pogledate istorijski, kad pogledate danas, odakle je ta saradnja između kosovskih Albanaca preko Bedžeta Pacolija i ostalih sa tim kremaljskim krugovima, odakle oni u Severnom toku 2 i da Severni tok 2 se gradi od strane Francuske, Nemačke, Rusije i firme OMV, Bedžeta Pacolija sa 980 miliona, tako da tu treba tražiti, također uzmite u Moskvi da Hotel Beograd, onaj najlepši, i restauraciju Mida i Kremlja radile su firme Bedžeta Pacolija i mnogi drugi. Prema tome, te naše zablude u koje smo mi verovali do sada, treba da ih ostavimo malo po strani, treba da se malo zapitamo u kom pravcu plovi taj brod. Mi ne možemo da gledamo šta su to Albanci sa Kosova radili. Radili su šta su mogli, edukovali su svoju decu tamo da im je to bilo najbolje. Njihova najveća dijaspora je Zapadna Evropa i Amerika. I recimo jednom prilikom kad sam držao predavanje na John Jay College of Criminal Justice, to vam je predvori FBI-a, razred je bio prevashodno popunjen ljudima sa Kosova i oni su tako ušli u njihove sisteme. Kako su reagovali na predavanje tvoje? Pa lepo su reagovali. Pa lepo su reagovali zato što su očekivali da ću ja sad da budem, ne znam kako naporan prema njima. Međutim, moje predavanje je počelo da o Kosovo ne vredi da se govori, jer Kosovo nema evropsku perspektivu, nema NATO perspektivu, prema tome trošiti reči i da svi dobro danas znamo šta sve treba jedna država da ispuni da bi bio kandidat, koliko procedura, koliko pravila. Kako su reagovali? Pa ne, razumeli su, vi imate problem kad vas jedna zemlja, kad imate problem s jednom zemljom, vi nećete ući. Vi ste Darko njima dali instrukcije šta dalje da rade? Nema instrukcija, dozvolite da završim. Prosto, kada imate jednu zemlju s kojom imate problem, vi nećete ući ni Evropsku uniju, ni u NATO. A kad imate 5 zemalja koje vas ne priznaju, pa ne možemo da govorim, ja sam time i završio. Zaista ne želim da ulazim ni u kakvu raspravu. Kosovo je suveren deo Republike Srbije. A su bili spremni za raspravu? Nisu dalje, jer vi nemate onda više argumenata kad vam neko kaže ono što je činjenica. Da 5 zemalja NATO i Evropske unije ne priznaje Kosovo i da oni nemaju nikakvu ni evropsku, a još manje NATO perspektivu. I šta onda oni uzmu telefon, zovu svoje roditelje, poslodavce i prinesu im šta? Diži ruke od svega, ovo je propala priča. Razumete, i zato su onda oni krenuli, vidjet ćete, primetili ste kako, oni su došli u jednu situaciju bez izlaza. I šta sad oni rade? Oni pokušavaju da izbrišu granicu sa Albanijom i da na neki način reše to svoje pitanje pripajanjem Albanije. Ali evo ovdje sam kod vas u emisiji govorio da Beograd treba sada da promeni format razgovora. Drugim rečima,
Postoje sad dve nove situacije, hvala vam na ovoj emisiji. Prvo, teška humanitarna situacija i Beograd mora da razmisli da li će na tu tešku humanitarnu situaciju da reaguje tako što će sasvim legitimno da pošalje vojsku do Ibra, da se tu zaustavi i da spašava svoje ljude, da otvori koridor i da to prikaže kao legitimnu humanitarnu operaciju sa, naravno, prethodnim dogovorom i sa Trumpovom administracijom i sa našim prijateljima na istoku, zapadu i jugu. Pazite, to je jedan realan scenarij. Drugi realan scenarij u ovom vakumu, to sam već govorio, mi treba da zamrznemo priču sa tvorevinom koju ne priznajemo i da otvorimo razgovor sa Albanijom kao državom. Zato što oni hoće deo naše teritorije, ali mi treba da tražimo skadar. To da hoće naše deo teritorije, pre Priština bi htjela pripoje Albaniju nego što bi Albanija, nego što bi Tirana htjela Priština. Pa naravno, ali treba i dovesti diplomatski. Sad je trenutak. Ali Darko, nisi da odgovori na ono pitanje. Mislim, ne trebaš meni da odgovoriš, nego je pitanje, mora da se zna i da se podsjetimo svi. Sve do dolaska ovoga Holbruka u Junik 98. godine, oni su bili marksisti i lenjinisti. Znači, i tog trenutka... U kom momentu su prestali? Da, u tom trenutku. I tog trenutka, znači, kad je on seo u sobi sa njima, oni su ga sačekali kao marksisti i lenjinisti. Tako su bili obučeni i tako su se ponašali. On im je tada rekao, i do tog trenutka su oni bili terorističke organizacije. Bili su na State Department i je držao čitao, oni su dugo bili na listi State Departmenta. Pa jeste sve do tada. Sve do tog razgovora sa Holbrooka kad im rekao, vi ćete imati našu podršku da budete nezavisni, ali kao marksisti ili nisi imat ćete u nas neprijatelje i bit ćete teroristi. Ako postanete borci za slobodu, ovo što ti kažeš da njima, da li će budu levo, desno, da li će budu krajnje desnice ili krajnje levica, da osvarijem cilja. Znači, posle razgovora sa Holbrookom, oni više u svojim, što bi rekli, ne papirima, nego u svom delovanju, više nemaju marksističko-lenjinističku nikakvu ideju, nego jednostavno oni postaju borci u slobodu. Da bi ja, 3,5-4 mesa kasnije, u razgovoru sa gospođom, mislim da se zvala Mary, mislim da čak ona za meni Ogato, da bome senatorka američka, kad sam govorio o ovom etičkom čišćenju srpskih kuća i Srba u ovim mestima gde je manjina bilo Srba i ubistvo, ubili su jednu porodicu u Albansku gde je bio policajac u srpskoj policiji celu i tako nabrajam, ona me prekine i kaže, gospodine Đoković, ja se ne slažem s vama. Ja sam gledala i papir. Kažem, pa znate, možemo da odemo kod koje hoćete, u ovom selu nekome, izaberite koje hoćete, selo od ovih 88, možemo da odemo kod ove porodice u Prizrenu, kod ovog poštara, porodice, pa proverimo. Ne, kaže, niste me razumeli, ja potpuno verujem u te vaše podatke. Oni su apsolutno, verovatno tačni, ne biste mi vi govorili o njima. Ja se ne slažem da to čini teroristička organizacija OVK. Nego? Čekajte, ko čini? Pa si ja i tako sam i ja reagovao. Vidite kako reagujete u trenutku i ja sam tako reagovao. Ovo je pola priča. A ona kaže, gospodine Anđelkoviću, oni su borci za slobodu. Moja zemlja ima simpatije za borcu za slobodu. A borci za slobodu u funkciji borbe za slobodu imaju pravo da ubijaju i da kidnapuju. I šta vi posle toga da ju kažete? Svašta, ne bi sad zaprodužio emisiju, to je bila teška rasprava, ali znate šta, ona nije, meni to iznala lični stav, ima deo koji je prethodio Holbrooku, izvini sad kad već me teraju svašta joj reći. I pošto sam ja to naravno ovde intervenisio u Beogradu, naši su napisali tada ono Majsu, Majs je bio, pošto je ambasador otišao, pa je onaj Majs bio konzul, kako se to... Odbranih poslova. Odbranih poslova, hvala Darko. Demaš, tako dalje. Ja sam onda rekao posle i Žiki, i Šaju i ovima... To su bacili džubre. Kaže, znate šta, nisam ja to ispričao, tu priču i taj moj razgovor težak sa njom, zbog toga da bi vi napisali Demaš, nego da vam kažem da ja kao mladinac, kad su me zvali da idem da protestem, izađem na ulicu da podržimo oslobodilačke pokrete neke u Africi, da je to bila prva faza u priznavanje te uslovno rečeno tog oslobodilačkog pokreta u državu, a ne zato što meni bilo teško što sam ja razgovarao sa njom, meni teži bili neki drugi razgovor s Pedrom Ždanom ostalo,
Težak mi je ovaj, ali nisam se ja žalio da bi me neko žalio što je meni težak razgovor, nego sam video kud stvar ide, jednostavno shvatio sam šta je ona meni poručila, da oni po svaku cenu hoće toga da naprave njih borce za slobodu, da su oni oslobodilački pokret i da će oslobodilački pokret prihvatiti kao legitimnu državu koju ona pokriva. Da, ne, tačno je, nego šta je prihodilo? Izvini, ali je važno da ti se znaju, a ne da se... Naravno, apsolutno, hvala ti, jer je baš dobro da ovako razgovaramo, jer smo akteri tih događaja. Kad se to dogodilo, pre toga, da budemo iskreni, ne punu godinu dana, da podsjetimo samo i to. E pa to je bitno, šta je pre toga? Jeste, godinu dana, pre toga smo mi imali pobunu Albaniju, koji smo, kako bi Boka rekao, lako stavili po strani, jer to kao pobunu Albaniju. Pa i meni je bila pobuna Albanije dok se nisam malo uputio, pa pročitao papire, pa vidio šta se desilo. Jeste bila pobuna Albanije, jeste oni razbili sve magacine, samo nisu ni jednu samoposlugu. Tako je. Nijednu samoposlugu, nijedan magacin sa hranom. Samo su razbili, opljačkali magacin oružanja. Zašto su opljačkali magacin oružanja? Znači, organizovana državna pobuna, a ne narodna, nego državna pobuna, da narod izađe, razbije magacin oružanja, da pokupi kinesko oružje iz tih magacina, to više nije trebalo, je tako, i da narod, onda uslovno rečeno narod, da organizovane kriminalne bande iz Albanije prebacuju to oružje na Kosovo. Ovdje se otišao u Albaniju. Ovdje se dešavala neke stvari, to je pred Holbruk. Znači, Cimeran Holbruk upozoravaju Miloševića da ne može da, ponavljam, transferiše njihove fabrike, njihovu tehnologiju za preko Geneksa i ostali firmi za Rusiju. Ono što su oni ulagali, Amerikanci, 50 godina u nas, i njihove krediti i njihova tehnologija je bila tu, ali su počeli da transferišu tu tehnologiju. Upozoravali su ga i Cimerman, upozorao ga je Holbruk. I kada je ovaj Milošević izbacio Holbruka napolje, jer ne zaboravite, Milošević je podržavao ovu opoziciju Borisu Jeljcinu, podržavao je Zjuganova. 1993. mi smo podržavali tamo opoziciju. I to kada im je realno bilo najteže. To je refleksija, 1993. je posljedica ove politike, znači lenjinističko-marksističke, koja je vođena kod njega i od njegovih tadašnjih bliskih saradnika. Ne mislim da na druge ljude koji su okolo tu bili. Prema tome, vi imate to kao posljedicu, to građani ne znaju. Upozoreni smo jedan put, upozoreni smo drugi put i više tu nije bilo upozorenja. Oni su rekli onda u redu, nastaviš li tim putem, snosit ćeš posljedice i posljedice su upravo ove odlazak Holbruka. Mi smo ga tad pratili, 98. godine, ne samo Holbruka, mi smo imali sve te nazovi međunarodne, tu su svi, da kažem, obaveštajci bili, znači Vilijama Vokera, moj pokojni kolega Miša Simić, ti ga i znaš, u hotelu Grand nam je bio punkt. Mi smo ga pratili, on ga je više puta vodio na saslušanje Vilijama Vokera. To je bila ozbiljna država, nije mogao Vilijam Voker da radi što je hteo. Ozbiljna je to država tada bila, vi niste mogli da priđete saveznoj vladi Sivu, jedan, a danas možete kolima da prođete za 200 na sat. Znači, to je ipak u tom trenutku bila ozbiljna država, tadašnje rukovodstvo države dobili su sliku, dobili su od nas upozorenje. Kasnije smo čak i formirali tu agenciju savezne vlade za praćenje medija, zapravo to je bila specijalna služba koja je obaveštavala predsjednika i ostale šta će se dešavati. Na našu veliku žalost, vi kao što danas imate, izvinjam se, završit ću sa time, kao što danas imate prozivke Britanije, britanski službi, Britanci su uradili ovo, Britanci su ono, mi smo to prozivanje britanski službi u Bosni platili Pedi Ešdaunom, koji je napravio haos. Ovo što se dešava u Srbiji, dok drugi pljačkaju Srbiju, prave haos, a proziva se Britanije, britanske službe, doći će nam na fakturisanje i ta jedna neodgovorna politika, posebno koja se kreira u medijima, da su Britanci uradili ovo ili ono, a svi znaju da oni nemaju veze s time, doći će nam na naplatu. Prema tome, mi treba malo da stanemo, da uzmemo malo vazduha, da razmislimo koji su naši ciljevi i da isprojektujemo vektore sila da bi sačuvali narod i teritoriju. Evo, da bi sačuvali narod i teritoriju, za narod ne znamo realno tamo situaciju, ne znamo ni po broju, ne znamo ni strukturu, apsolutno kao da nismo ista država. Što se tiče teritorije, da, znamo jasno granice, međutim ta teritorija je s jedne strane bušna. Ona se otvorila ka Albaniji. Koji je interes, Albanija sigurno neće prihvatiti, ja sam sigurno, u to Tirana na sebe 2 miliona ili 700 hiljada ili 3 miliona novih zdravstvenih osiguranika, novih, ne znam koliko, 40 i nešto posto nezaposlenih, novih, ne znam ja koliko socijalnih pomoći, ne znam niko i tako dalje. Da li je možda to razgovor koji treba da se vodi sa Tiranom? Da li želite još 3 miliona gladnih usta?
Ja znam da te šta sa teritorijom... Nemate šta da pričate. Prvo, oni su u totalnom haosu. To je jedna država koja je u mafijskim rukama. I sad, kao što i Kosovo i Metohija, nažalost... Zašto mislite da su haosu? Za nije mafija bolje organizovana od radne sisteme? Mafijska organizacija, to da ne pričamo. Postoje katoličke crkve, kažu da je najjača. Ali šalim se, naravno, neću da se bavim time. Svako šali to je više paralela, jedna ovako digresija. Ali vi imate jednu vrlo specifičnu situaciju. Da država Albanija nije u stanju da kontroliše te mafijske strukture na svojoj teritoriji. Jednako, odnosno još gora je situacija na prostoru Kosova i Metohije, ovi se i ne trude da se bore sa svojim kriminalom. Oni se bore da slučajno kontingent srpski ne prođe neku granicu tamo i to. To je za njih glavna borba. A to što će narkokarteli vrlo uspešno transfere vršiti iz Albanije na Kosovo i Metohiju i prebacivati se po potrebi i tako dalje, ako je gusto tamo u Albaniji, oni pređu na prostor Kosova i Metohije i kaže, eto, druga teritorija, pa ove smo platili sve iz umnika i korumpirana ekipa i tako dalje. Znate, ali ne bih ja, sad, to je dosta prosto i jasno. Ja mislim da tu nema čoveka u toj međunarodnoj zajednici da to nije shvatio. Pa procesi za ustavljanje Albanije na putu Evropske unije, u stvari, jednako kao i Crne Gore, u stvari su, zato što je taj mafijski kartel povezao se vrlo uspešno i mi vidimo da su te mreže, mi u Srbiji polako gledamo da čistimo to. Prvo smo sukobili te struje crnogorske, koje je crnogorska služba, u stvari, uz pomoć ogranaka naše službe, to treba vrlo jasno reći, da se to sada čisti polako i stvara se novi ambijent, gde u stvari ta mafija neće imati mogućnost da ugrozi državu i njenu egzistenciju. Na prostoru Albanije, Kosovo i Metohije, to je mafija koja caruje. Ali ono što bih ja volao da naglasim i ono što treba, na čemu treba raditi. Mi često puta u državnom vrhu konstatujemo situaciju i kažemo takva je situacija, teška je i tako dalje. I to realno jeste tako. Ali ambijent se kreira. Mi moramo i našim službama, našim instrumentima moći, soft power, da menjamo situaciju na terenu. Da ako je, 40.000 ljudi dole, ajde stimulišimo da se vrati još, da u tom severnom Kosovu, pa zašto ne bi došli ljudi za duplu platu, kao što mnogi imaju? Znate, pa nije to malo. Ako nema ništa da radi ovde u Srbiji, zašto ne bi radio tamo na severu Kosova, Kosova i Metohije, kada mi znamo da je to stanje se neće promeniti tamo po cenu i naših života na kraju krajeva. Taj severni deo je naslonjen na Srbiju. On je u dobroj meri stabilizovan. Nezavisno što oni probaju nekim hajdučkim upadima, nekim incidentima, ne mogu oni da iskoriste, pa ne mogu da ti ljudi tamo će braniti svojim životima. Pa tu nema nikakve dileme. To je ovo što sad se nekako spinuju te neke priče, ajde uletite vi, pa gde da uletimo? Pa to mora da bude sve promišljeno. Pa narod će odlučiti kad će to da se desi. Mislim da se Boka ne slaže sa vama o tom promišljenju. Mi smo razne prilike propustili upravo zbog promišljenja, merenja i skupljanja zrnca. Ja moram sada da pustim reklame. Samo vas molim da u nastavku emisije da se koncentrišemo na načine kako to da se reši. Jedan od predloga, jesu svi radikalni, vi ćete se i složiti sa tim, jeste da legalizacijom određenog i oporezovanjem određenog segmenta funkcionisanja kriminala, prostitucije, uzganja marihuane i tako dalje, vi praktično pljačkate mafiju, a dobije novac država koja može da ga kanališe na druge načine. A može da ga troši na nenamenske načine i da ništa ne uradi. I to može. Može. I to može. Pričat ćemo posle reklama. I to može, pričat ćemo posle reklama. To je jedna tema za sebe. Reklame i nastavljamo ovaj razgovor, a nismo se dotakli još uvek onog segmenta koji je vrlo važan, a to je da oni i dalje, kada dođe do stani pani, kada dobiju dijagnozu i tako dalje, imaju srpske zdravstvene knjižice, a nije ih malo čak ni na fakultetima i to na teret budžeta. Onda odjednom jesu Srbi. Reklame, pa onda počinjemo dokle mi da čistimo sopstveno dvorište. Nastavljamo emisiju, dakle, stali smo kod jednog vrlo zanimljivog dela. Sada se koncentrišemo na to da Šiptari sa Kosova jesu Srbi, imaju srpske papire i sve u redu onog momenta kad se razbole. Dakle, i vi imate to u praksi, oni i dan danas, puna je onkologija, institut za majku i dete njihove, žene koje ne znaju srpski jezik, sa knjižicom dolaze, imaju prioritet u odnosu na majku iz Niša, Vranja, Leskovca, nije ni važno odakle. Pa pazi, svaki problem koji postoji je istovremeno izazov
za rješenje problema. I kako mi to znači, da uklopimo, da ne kažem zloupotrebu? Pa ne, e pa samo prvo je to definisanje zloupotrebe ili upotrebe, je tu sad problem. Ako mi rješenjem idemo ka tome što neko zove zloupotrebom, onda mi ne možemo da rešimo. Znači, mi ovdje se nalazimo u ratu, za koji ceo svet zna, bavimo se time, razmišljamo o tome. Čak i deo NATO zemalja je u tom neobičnom geopolitičkom i diplomatskom ratu na našoj strani i u tom ratu mi moramo da budemo na svoje strani za početak. Ajmo da Srbija i Srbi da budu na strani Srbije po pitanju Kosova i Metohije i po svim drugim pitanjima. Znači, pod jedan, naš problem je da mi izvršimo srpske integracije. Stalno se govori o time, evropskim integracijama, međunarodnim integracijama, proizvodimo srpske integracije. Znači, da nađemo šta je zajednički interes koji možda poklopi, recimo, Darka, Zorana, znači sve nas da poklopi i da mi u tom minimalnom nacionalnom interesu nađemo način da svako od nas tome doprinese. To je mnogo teže nego da nađemo razlike. Razlike možemo ovako lako da pretvorimo u polemiku i da priču o Srbiji, Kosovu, to zaboravimo i da ostanu samo ostaci naših... Mi ne radimo to. Naš predsjednik kaže da je jedini interes veća stopa zapošljavanja i podizanje standarda. I mi smo prepoznali taj zajednički interes. Pa da je Winston Churchill, 1939. godine govorio da jedini interes Velike Britanije viši standard i zapošljavanje, nisam siguran da bi uspeo da izađe na kraj sa Luftwaffe, ni sa Wehrmachtom, ni sa politikom Trećeg Rajha. On je stvari sveo na samo jednu rečenicu. Braniti se i odbraniti treba izdržati, nipošto se ne predati. To je bio njegov narativ. Taj narativ su u Britaniji prihvatili svi. Od princeza sa dvora, koje su isto nešto čeprkale tamo, pravile neke padobrane, svi učestvovali u tome i to se smatralo čašću i obavezom učestvovati u tome. Pa imamo mi taj potencijal? Pa ne, to puno zavisi od države, znate. Uključivanje, znate ono, kao onaj reduktor, vozite džip i onda se zaglavite u blatu. Onda uključite reduktor i izađete iz blata. Mi sad moramo da uključimo reduktor. Ako ga ne uključimo reduktor, kako se budemo bavili... Reduktor? Pa ima puno primjera iz srpske istorije, drugih, recimo početkom 20. veka mi smo imali problem sa Austrijom, ekonomski problem. Oni su nas izložili brutalnim ekonomskim sankcijama koje su bile isto tako opasne kao što su i današnje sankcije ili one doskorašnje tu. Tadašnja država je našla put, okupila je intelektualce, našla je zajednički narativ. Zajednički narativ tog vremena bio je Srbi ujedinjeni moraju da budu da bi pobedili spoljne neprijatelje. Da bi danas to uspeli da uradimo, pošto je prošlo 100 godina sa mnogo neuspeha, poraza i zabluda, mi moramo da budemo sad, nažalost, veštiji, inteligentniji i da naš narativ svedemo na nešto što danas može da spoji ljude, pošto ta fraza u jedinstvu Srba više ne funkcioniš. Ne. Pa da, po meni jedini narativ do koga sam ja došao razmišljajući o tome, pa praktično Institut za nacionalnu strategiju sam i osnovao zbog toga, je o tome da taj narativ sadrži u sebi samo jednu jedinu rečenicu. A to je, Srbi su žrtve genocida. Jer, ako mi pokažemo da su Srbi žrtve genocida, a recimo Archibald Rice nam je svedok u Prvom svjetskom ratu, dr. Gideon Grajf nam je sad svedok za dešavanje u Drugom svjetskom ratu, mnogi su nam sad svedoci potencijalni ili realni za dešavanje u Žutoj kući i nekim strahotama koje odgovaraju horror filmovima, a ne običnoj priči, u koje ljudi nisu verovali, Srbi naravno po svom čudnom običaju, uvek mi prepoznajemo sopstvenu propagandu, a nikad ne prepoznajemo tuđu propagandu, nego je prihvatamo kao nekakvu realnu, kao objektivnu. Znači, ako mi krenemo da se bavimo, kao što je recimo Ministarstvo spoljnih poslova uspelo u jednom segmentu sa doktorom Gideonom Grajfom, verovatno najznačajnijim čovekom za Srbe danas u svetu, po svim kriterijumima, jer je to čovjek koji 20 godina svog ekspertskog statusa u poznavanju Auschwitza uložio u rečenicu Jasenovac je gori logor nego Auschwitz, a hrvatski narod brutalnije od nemačkog u genocidu nad srpskim stanovništvom zajedno sa Jevrejima i Romima. Znači, čovek koji postavlja to kao narativ u funkciji onoga o čemu ja govorim je nama ovde dragocenije od svih zajmova, zlata, nafte, ruda, nekih praznih diplomatskih priča. On jasno kao dan govori, iako nema kapi srpske krvi, iako nije naš čovek, nego svoj čovek i čovek istine, on angažuje izraelske institute, forenzičare, međunarodne komisije i oni dolaze do zaključaka koje kad bi mi izgovorili, Hrvati bi i svi ostali graknuli da smo mi propagandisti, da govorimo neistinu i bla bla bla, ali kad oni izgovaraju, ne mogu da govore Izraelcu kome je deo porodice strada u holokaustu i koji govori kao čovek koji je profesionalan
kriminalac i ekspert za pitanje toga šta je genocid, a šta nije genocid. I kada on kaže jasno i glasno, genocid nad Srbima, brutalnije od nemačkog, pre počeo nego u Auschwitzu, to zvuči za nas zaprepašćujuće. Pa vidi ljudi, mi smo stvarno izloženi genocida, pa mi smo stvarno žrtve. Pa da, vidiš Jugoslavije, pa stvarno Tito nije nikada obišao Jasenovac, pa je li to moguće? E, iz tog je li to moguće i iz potreba ovog vremena mi možemo doći do našeg narativa. Naš narativ, Srbi su žrtve genocida, pomaže u svim situacijama, bez obzira da li je reč o Srebrenici, da li je reč o ratu sa Hrvatima, da li je reč o sukobu na Kosovu. Ako smo mi žrtve genocida, neće isto da nas gledaju, kao ako smo mi šovinisti, nacionalisti, desničari, osvetnici, kriminogeni likovi ili već mrzitelji svih oko sebe, lažovi, ako mi pristajemo, a to je argumentacija, njihova argumentacija. Ali jedan segment je genocid, a drugi segment je etničko čišćenje Srba, koje je vrlo evidentno i koje je paralelno... A to je metod genocida. Ali, a to je metod genocida. Pa metod genocida. U redu, ali metod genocida ide tim putem. Ubijanje konkretno, a etničko čišćenje... Ali šta je tu važno? Reči za Srbe, reči genocid, etničko čišćenje. Nama to zvuči kao neki sociološki termini, kao kad kažemo čišćenje za abortus. Tako neke reči koje nemaju tu duboku snagu događaja. A kad mi zamislimo čitavu Beograđanku punu, mislim neku imaginarnu Beograđanku, napravljenu od dečijih leševa male srpčadi iz Drugog svjetskog rata, i kad zamislimo tu dečicu s tim rukicama i nogicama kako čine neku vavilonsku kulu, nenormalno veliku, gde nikog više nije briga za njih, za njihova imena, za njihov broj, gde se oni koji su počinili taj užasni zločin i smevaju tome, govore o tome da je to radni logor, gde se svirali gitare, uzimali knjige iz sveučilišne knjižnice, mogli da pišu pisma, birali da će da igraju odbojku ili fudbal u slobodno vreme. Znači oni se poigravaju sadistički i demonski sa stvarima koje su zaista nenormale. Za takve stvari se u Nemačkoj i drugde u svetu ide u zatvor. Kad tako poričeš zastrašujuće zločine koje je čitav svet osudio. Naše je da priključimo naš mali, ili možda ne baš tako mali, krvavi vagon našeg stradanja, toj kompoziciji holokausta, a postoje ljudi unutar sistema, oni koji brinu o holokaustu, koji žele i pristaju na to da mi priključimo taj vagon i da kažemo, aman ljudi, pogledajte šta je nama bio. Pa da se onda svet zapita, pa kako je moguće da mi do sada to nismo znali? Pa kako je moguće da ti isti Hrvati koji su već primljeni u Europsku uniju i NATO pakt, da oni su počinili to, da se nisu obračunali sa tim, da nisu osudili te ljude, da dan danas koketiraju sa tim stvarima i to ne kriju da koketiraju i nastavljaju na dostacima ostataka Srba u Hrvatskoj, nastavljaju to da rade što su i do sad radili i to na način koji mi stalno prisustujemo tome, od bacanja vaterpolista u more, šamaranja ljudi što govore ekavicom slučajno, stavljanja kupa u znaku kukastog krsta, ali to je za njih svakodnevnica, zato što nikada nisu odgovarali zbog toga. Jer se mi ne trudimo da objasnimo da smo žrtve genocida. Kada reč o Šiptarima, mi moramo da pokažemo da smo mi žrtve genocida tamo. Mi moramo da imamo svoje spomen centre, moramo da imamo memorialne centre, moramo da imamo tačne podatke. Ako uhapsite jednog narkodilera koji je Englez po nacionalnosti, negde u nekim Filipinima i Maleziji, odmah ambasador, njihova država i novinari i mediji, svi kreću da brane njegova prava. Narkodilera jednog, kod nas ubiješ 2000, 3000, 15000, 17000, 24.000. Pa da li ljudi znaju da je u januaru 1915. godine u Srebrenici 8.000 srpskih civila je pobijeno od strane slovenskih delova Austro-Ugarske vojske. U Srebrenici 1915. Mi to ništa ne znam. Pa znači, ako mi zaboravimo hiljade i hiljade mrtvih, ne jednog mrtvog, ne tri, ne pet, ne osam, ne dvanest, ne Panić Ćuruvija, nego Pantić Ćuruvija, nego hiljade i hiljade ljudi, ne interesujemo se ni za njihove grobove, ni za njihove imena, ni ko je to počinio, ni za kaznu, jer zločini ratni ne zastarevaju. Oni samo u srpskoj svesti zastarevaju kada se nad nama počine. Znači, dok ne počnemo da se brinemo o svom stanovništvu, nećemo ni znati koliko nas ima. Kako da znamo koliko nas ima kad nemamo tu vrstu brige? Nije isto da li su ubili 25 ljudi ili 29 ljudi, a kamoli da li su ubili 20.000 dece ili 70.000 dečice. A mi to puštamo da to prolazi, da se zatrpava po tepih i govorimo o stvarima koje su mnogo manje važne od toga. Mene mnogo manje zanima rusko-američki globalni sukob kada je reč o Srbiji, Kosovu ili Hrvatskoj, a mnogo me više zanima da Srbi između sebe konačno naprave jedno malo primirje. Da izračunamo
i sahranimo i opojemo i zabeležimo svoje mrtve i da nas ta svest o nenormalnom stradanju tokom čitavog 20. veka koje se prelivaju u 21. vek okupi i organizuje nezavisno od drugih stvari i da to bude naš narativ za budućnost, jer ako svoji deci ostavimo dokaze da smo mi bili žrtve genocida, to nije isto nasljeđe kao ako im ostavimo nasljeđe da smo mi počinioci nekih kvazi genocida u Srebrenici ili Dubrovniku, Vukovaru. Znači, od toga zavisi, od nas zavisi. Ako mi sebe ne budemo branili, niko neće da nas brani. Tako da ovo što se dešava sa zdravstvenim knjižicama, pa to je samo mali delić jedne opšte konfuzije i pometnje. A čekajte, za taj delić, u tom deliću učestvuju i ljudi. I oni koji su na krevetu i oni u belim mantilima. Pa nema sistema. Znate, nije neki put kriv, nije neko konkretan. Nije na njemu da rešava. Sistem je u igri. Znači, sistem koji mora da učestvuju. Mediji, nevladine organizacije, centri, instituti, ministarstva, državni sekretari. Primer Gideona Grajfa je fantastičan. Jedan čovek, pazite, jedan čovek je promenio sudbinu odnosa sveta, potencijalno promenio prema nama. Papa Francisko, upravo sad skoro, jasno govori da Stepinac neće dobiti one privilegije i ono priznanje kroz kanonizaciju koje žele, zato što je učestvovao u nekim mutnim stvarima u prevodu na srpski i na jezik istine u zločinima. Znači, papa dolazi dotle, koji nije priznao Kosovo, naravno. Do toga dolazi Gideon Grajf koji se ponaša tu kao da je mnogo veći Srbin od svih naših državnih službenika i ljudi koji vode državu. Pa zar to nije internacionalizacija? Zar nije Archibald Rice ili Gideon Grajf danas? Zar to nije internacionalizacija? Zar nije Dick Marty sa svojom čuvenom knjigom koja je nas zbunila i uvela u to šta se tamo dešavalo? Zar nije to internacionalizacija? Zašto naša država sutra ne počne snimanje 3 filma o zločinima Šiptara nad Srbima na Kosovu, 2 filma o Jadovnu, 3 nova filma o Jasenovcu? Dobro, nije da se ne priča o tome. Dijane, ali nedovoljno, kada kažemo, nedovoljno. Evo sad je pomenuo Bok neke delove koji su deo tog marketinga i to je to što odzvanja. Klub je poređen u obliku kukasta krsta šamari zato što neko govori drugačije i tako dalje. To obiđe dobar deo sveta i to se pamti, te neke sitne stvari. Bilo kakva reakcija belog mantila prema bolesnom čoveku, bolesnoj ženi, bolesnom detetu, koji kaže u redu, vi ne priznajete Srbiju, ne možete sa knjižicom, lečenje ovog deteta košta 50-60 hiljada evra. Mi za našu decu šaljemo SMS poruke i tako skupljamo i rešavamo stvar, tu sramote nema. To se samo rešava. Zar ne bi takva jedna situacija u kojoj kaže čovjek, ja želim najbolje vašem detetu, ali vi morate da platite 60.000 evra lečenje njegove na Beogradskoj klinici. Ali plaćaju i to treba znati. Ne, plaćaju i Srbi koji nemaju, plaćaju i Srbi koji nemaju zdravstveno osiguranje, plaćaju poljoprivrednici sa određenom količinom zemljišta i oni isto plaćaju. Nije ugao, da budem iskren, nisam htio da odmah mešam ako može. Prvo mislim da ta činjenica da ima Albanaca, ja sam to jednom kad je ono Hradinajev i koja Veseli rekao do Niša nešto i tako dalje, Albanci i tako, ja sam rekao da imaju Nišu i Beogradu, ali pre svega na školovanju i na lečenju. I mislim da je to dobro. To pokazuje u stvari da zdravstveni sistem... zdravstveni sistem u Srbiji je na visokom nivou i visoko cenjen, što je mnogo važnije. Percepcija je uvek, samo u drugom pravcu je govorio Bokan, kažem u drugom pravcu, o drugoj temi, o percepciji. Percepcija je ponekad mnogo važnija nego stvarnost. Ali ne mislim da je samo percepcija pitanja, nego stvarno mislim da Srbija ima izuzetno kvalitetan kadar i sve savremeni u tehnologiju, što je takođe mnogo važno. Ako nemate dobar skener, predskener i ostalo, ne vredi vam ni dobar doktor. E sada, dve stvari su tu važne. Jedno je da onaj ko ima zdravstvenu knjižicu, naravno on može da se leči gde hoće. To, kad je reč o Albancima na Kosovu, 99,9% njih nema. Znači, oni mogu da dođu sa uputom ovde i moraju sve da plate. I to nema nikakve dileme. Ja sam bio u prilici da su me molili više njih Albanaca, nekima su pomogli. I ja, zato vas i pitam. Jeste, nekima sam pomogli, a neki su rekli, jer evo, na primjer, jedan slučaj, visoko pozicioniran me je molio i ja kažem, dobro, daj mi pošalji prevod, mora prevod, ono, zvaničan prevod medicinskog kartona, da bome sve, daj hitno. I oni ljudi, pošto je hitan slučaj bio i tako dalje, nemam, kaže, ovi će da ju propaste mlada žena i tako dalje, vidim da je gotovo, nemaju pojma ovi naši lekari, oni kažu, iskreno, jer kako su oni dobijali te diplome, zato nemamo ni nostrifikaciju. Ne, nikakav kadar, lekar si ti, oni su stvarno u katastrofi, u krizi strašno. Ja sam, naravno, dao nekim našim uglednim profesorima da pogledaju to i jedan od njih mi kaže, Zorane,
mi možemo da je, a kaže, znam da su se neki izlečili tamo i lečili, možemo, kaže, mi da je lečimo, ali ovo je slučaj takav da bez 2-3 meseca ne može da ne provede u bolnici. I nije ishod, kaže, izvestan, zato što je već zapuštena, što bi rekli doktori, zapuštena stvar, mislim, otišla je bolest daleko. Ali to znači može da košta sigurno tih 2-3 meseca 20.000 evra, kaže, a možda i više, jer ja ne mogu da predvidim koliko će da košta, sve mora da plati. I ja ga ohranem telefonom i tom kažem čoveku, evo situacija je tako i takva, otvoreno, možemo da rešimo, odmah da sprimi, a on kaže, pa čekaj, ali ne pita me za knjižicu, on kaže, pa čekaj, ali ona je državljanin, vi kažete da je državljanin Srbije, ja kažem, jeste, to ja ne pobijam, tačno je, državljanin je Srbije, samo i u Srbiji, ovo sad što vi govorite, onaj ko ne plaća, što bi rekli, doprinose, jer pazite, ovo što ste pomenuli, seljačke zdravstveno osiguranje, ako nema izmjereno u prethodne 3 meseca, ovaj mu neće overiti knjižicu, niti će ga lekar primiti, mora da plati. Prema tome, isto i u Srbiji, ako neko ne plaća zdravstveno osiguranje, nije zdravstveno osiguran, on će morati da plati sve. Ako nije hitna slučaj. Tako je, ako nije hitna slučaj, da ga primi, ali posle toga on ide, ili će socijalno slučaj, samo prva preventiva, nije lečenje. I mora da plati. On kaže, pa čekaj, kako sada onda s ti meni pričaš, smo državljani Srbije, a s druge strane, pa znam, ali to nije isto. Ako ti ne plaćaš zdravstveno osiguranje, nemaš zdravstvenu knjižicu, to su dve različite stvari. Ti si državljan. A ne bi loše ni da on dođe ovde, pa da u kameru kaže da je državljanin Srbije, ta isti šiptar, i da potpiše kao domovnice što oni imaju. Da mi imamo otačbinske neke naše dokumenta. Kad to otvara pitanje, oko tih stvari, pa mi on kaže, pa ne možemo oko onih 60 km pruge. Daj bre da rešimo da premamo te vozove u Južnoj Mitrovici, da pravimo biznis oko toga. Kaže, zašto sam ratovo? Pa kažem, zašto smo mi ratovali, ti za 200 km, ja za 60. Daj da rešimo. A, ne mogu. Pa tako ne može, ne možeš, pa onda ne može, lečenje džabe. Znači, ja sam zato da oni dolaze da se leče ovde, ne mogu da imaju privilegiju, niko ne treba da ima privilegiju po verskoj nacionalnoj osnovi, nigde pa ne prava, a naročito u bolnici, ovo što ste malo pre rekli oko toga da neko u krevetu, a neko u hodniku, ali da li dolazi iz Crne Gore ili dolazi iz Makedonije ili dolazi iz Grčke da se leči, mora da plati. Mora da plati. Kad je reč o Srbima, pazite, malo pre ste vi govorili o tome da oni dupla plata i tako dalje. Samo da budemo tu pošteni, iskreni, to jeste državna politika, ali se zna. Svi ovi koji su prešli u policiji kosovskoj, uslovno rečeno na severu, ili u sudu i tužilaštvu, oni su prvo uredbom vlade penzionisani, prema tome oni imaju zdravstvenu knjižicu Republike Srbije, to jest Beogradsku zdravstvenu knjižicu, ako mogu tako da kažem. Znači, oni su zdravstveno osigurani, bez obzira što primaju, oni primaju tamo platu, ali su formalno, kad je reč o centralnoj Srbiji, oni rešeni, što bi rekli, rešeni i zdravstveni i svaka ostali, zato što oni su po uredbi vlade penzionisani. Znači, dobili u status penzionera. Tako da za njih je to rešeno u smislu zdravstvene knjižice i svega ostalog. I samo na kraju ovo da, pošto ste to rekli takođe, da je predsednik Vučić rekao da je prvo pitanje ekonomija. Zajednički interes je jedno od najvažnijih pitanja ekonomije. To ne znači manje važno nacionalno. To su dva stuba u istoj vertikali, što bi neki kao Varge. Vokan je tamo rekao da moramo da nađemo nešto što je zajedničko. Jeste, ekonomija jeste. To što Albanci i Haradinaj ne shvata i što oni misle da će time da reše neki problem, to je u njihovoj glavi, zato i imaju 43% nezaposlenih. Ali jeste ekonomija. Ako mi ne rešimo pitanje ekonomije, to je Vučić potpuno, predsjednik Vučić potpuno pravo, mi ćemo, neće imati nikoga da lečimo, ni ovde, pošto smo pričali o lečenju, neće imati decu, neće imati ljude koje će da lečimo. Ali to je isto stvar kod njih. Znači, moramo paralelno. Zato njima i odlaze. Kad bi im dali ovaj bezvezni režim, ja navijam za to, da im sutra. Kad bi im dali, onda mi ne bi raspravljali koliko ih ima, nego bi bili toliko malo da jednostavno mogli da im prebrojimo. Migracije su prirodan proces. Nisu ni prvi, ni poslednji put da ljudi odlaze iz Srbije, odlaze iz Hrvatske, odlaze iz Slovenije. Za Sloveniju se takođe priča da imaju... Sim što je Oluja nije, recimo, migracija. Ne, ali ja govorim. Samo kažem da moramo da definišemo, jer lako neki naši gledalci mogu da pomisle su to sve neke migracije. I evo, građujem se. Dakle, mislim u smislu da se Kosovo napušta zbog bede. Doslovce zbog vladi. Oni su smanjili broj
dece po porodici, drastično. To je nekada bilo potpuno prirodno da imaju osmoro, devetoro dece. Da, šipteri. Da imaju osmoro, devetoro dece, to više nije tako. Opet, ponavljam, zbog gladi. Isto kao što je bio njihov sistem funkcionisanja porodičnog... Ili zbog emancipacije. Jeste. Pa nisam sigurno taj stepen, da, postoji emancipacija, ali nisam sigurno stepen... Pa prošetajte kroz Prištinu, pa pogledajte sad devojke Albanke. Nema više nego kratke suknice i tako dalje, tako da i emancipacija je učinila svoje i veliki broj Albanaca koji je u inostranstvu pa dolazi tamo, tako da se ta kultura meša i taj deo također uticao na ono. Nažalost, kad pogledate statistiku u svetu, nema manjeg nataliteta u siromašnim zemljama, u ovim najsiromašnijim zemljama najveći je natalitet, nego u najbogatijim zemljama je najmanji natalitet. Je najveća sebičnost. Jeste, jeste, sebičnost, ja kam potpuno se slažem, najveća sebičnost. Tako da ne bih to baš vezio siromaštvom, ali da odlaze Albanci kad mogu, odlaze ceo Balkan, Albanci najviše. Kako je počela migrantska kriza? Kako je počela cela? Tako što je 100.000 Albanaca, tako je počela, prešla, sećate se da smo podigli rampe i oni su otišli. Čekalo se za red na lasti na autobusu u Prištini, posebno ovamo u Mitrovici. Pa su oni blokirali to. Pa da, ne, jesu. A tako samo ovo, izvini, da bi ovu rečenicu završio. Jutro sam tu video priču, oni govore oko ovog naselja, Albanci govore ovo što se pravi u Kosovskoj Mitrovici. Pa ispada da mi naseljavamo sa Srbima, sa Kosova, naseljavamo Kosovo. A ja se setim da kad sam pravio, ja lično sam pravio 88. 89. program za Kosovo i Metohiju, tada je i Skupština Srbije taj program usvojila i ja sam napisao 100.000 da vratimo. Da vratimo, ne da naselimo. Ma to se digla halabuka tamo. Nisam ni ja verovao 100.000 će vratimo, ali ako kažete ovo što Bokan priča, psihološki morate da stvorite atmosferu, da vratimo te ljude koji su 60-ih, 70-ih, 80-ih otišli zbog ekonomije i prisilje na Kosovo, jedno i drugo, jedan i drugi proces je bio, dajmo da kažemo će vratimo 100.000, ako vratimo 20-30.000, uradili smo već veliku stvar. Ma to se diglo tamo, svi Albanci su i onda Evropa krenula, vi hoćete da naseljavate Kosovo. Kako naseljamo Kosovo? Mi samo hoćemo neke koji su proterani da vratimo. I evo sad su krenuli da napadaju ono naselje u Kosovskoj Mitrovici, da je to naseljavanje... Jasno, ali moguće da ste vi povlačili na takav tip reakcije. Mi smo se mi povlačili, nismo mogli da... Mi smo to prvi krenuli, ali koriste, znate šta su... Nismo mogli da nateramo, nije teo niko da ide. Argumenti pred Evropskom unijom odlično, 48. 9. i posle taj preverijat, posle rata, nove bolševičko-staljinističke, kako ćete vlasti, tada ne srpske, jer Srbi nisu uspeli da se izbore sa Rankovićem ekipom, oni su bili slepi poslušnici Tita i te ekipe, bile su zabrane, ljudi s Kosova nisu mogli da se vrate na Kosovo i Metohiju. Pa ima uredba iz 46. godine. Da, da se to eksplicitno zabranjuje. E sad pazite, vreme je prošlo, mi smo te neke ljude ovde doživljavali kao neke nacionalne heroje, doživljavali smo i kao neke oslobodioce. Pa ti ljudi su najveći zlikovci, imaju srpska imena i prezimena. I sad kad se govori o ome, Albanci donose to. Pa kaže, evo, pogledajte ko je potpisao ovde. I hvala Bogu, otvorile su se arhive. Vi da znate šta sve ima unutra, sigurno od naših građanika bi imali deo ti mogućnosti da vide šta sve piše unutra, ne treba verovati u sve, normalna stvar. Jer meni se odešava na Kosovu, ovo je jedan tražio tamo helikopter, mi kako ti pošaljemo helikopter, pišeš u izveštaj da je na 100 metara. Jao, izvini, nije na 100 metara, nego na kilometar, to je za medije. E sad, kad bi neko pročitao taj izveštaj, mislio bi da su bili tu. Znači, treba biti tu kritičan. Međutim, kada poslažete te izvore sa jednim, drugim, trećim i dođete do neke slike šta se dešavalo, sistemski srpski narod je uništavan posle Drugog svjetskog rata tako strastveno, neverovatno strastveno. I sistematski. To, naravno. I mi smo došli, gde smo došli? To me je učestvovao čak, nažalost, i crkva. Učestvovali su mnogi ljudi. Recimo, jedan od junaka sa Košara je dete musliman iz Novog Pazara. Niko neće da kaže to. Ali smo i tekako. I onaj Mađar iz Beograda. Čekajte, ali su neki naši junaci izvukli tu istu decu u Štrpcima, neki manijaci ludaci iz Republike Srpske i streljali našu muslimansku decu, streljali ih ispred voza na relaciji Beograd-Bar. I bili su godinama ovde slavljeni kao heroji, je li tako bilo tako? Pa nije niko slavljen kao heroji. Ne, čekajte, slavljen je... Kaži mi jedan tekst da je slavljen kao heroji. Ja to ne... Dolazili su, čačevani su pićem odavde, oni su veliki Srbi. Ne, ne, u redu, u redu, pazite, to je i formalno i neformalno, s jedne strane. S druge strane imate mnoge te stvari koje ne mogu da prođu, a to su pre svega odnos prema drugim građanima Srbije, posebno one muslimanske ispovesti gde smo mi izgubili Nipa i Albanci, nas je neko poremetio odnose.
I slažem se s Bokanom Stivanom, treba da imamo genezu tih poremećenih odnosa. Da vidimo da li možemo da popravimo te odnose u ovoj situaciji danas. Na koji način da ih popravimo, da nađemo neki most komunikacije i svega ostaloga. A koliko, ako ste vidjeli kad je Bokan pričao, meni je stvarno bilo loše. Jel da? Pa jeste vidjeli? Da. Pa, evo, pođite, ovo sve što je rekao čovjek je u pravu. Sima Spasić, mi smo spali da Sima Spasić vodi muzej žrtava genocida. Sam. Pa da, Sima Spasić, pazite. Sam. Za to ne treba da vodi tim akademaca, profesora, političkih nauka, prava, bezbednosti, kako god hoćete. Znate šta? Pa te moje kolege to ne interesuje. Njih interesuje u kafani negde. Tu su patriote. Kako se niko nije setio, majko moj, ti si veliki profesora sa univerziteta da napravi jedan tim koji treba, i zato se slažu, zato mi nije bilo dobro. Mi smo ostavili Simu Spasića da jedničak ide i kad negde iskoči, svi ga kritikujemo, ne pitamo kako je tom čoveku. I kako je njemu kao nekom koji predstavlja porodice žrtava, da li je lako sve te ljude, pazite, držati na jednom mjestu. To je jedna stvar. Druga stvar, pa znate gdje je spomenik za Jasenovac mimo Donje Gradine? Što to niko neće da kaže u Srbiji? Pa jedini spomenik je u Njujorku, u Brooklynskom memorialnom parku. Tamo je spomenik. U Americi, Amerika je napravila spomenik za jasenovačke žrtve, Srbija ćuti. I dve najveće izložbe. I dve najveće izložbe, čekajte. Nešto nije u redu onda. Nema to, nije to ni u Moskvi, ni u San Petersburgu, ni u Beogradu, ni u Berlinu, ali ima u Njujorku. I vi kad odete sad na dan Jasenovca u aprilu, vi ćete zateći tamo ljude našeg sveštenika Đokana Majstorovića, Efraima Ajsaka koji dolazi u ime jevrijske zajednice i vi to imate. To je, pazite, to je najveći memorial park u Americi, to je taj Brooklyn memorial gdje su spomenici za sve logore smrti koji su bili. Zašto mi to nemamo u Beogradu? Pogledajte, mi nemamo stručnjake, eksperte koji će da se pozabave time, kojima će samo to biti oblast. Nedavno smo potpisali ugovor Institut za nacionalnu bezbednost i Muzej žrtava genocida i Matematički fakultet da uradimo sobu sećanja virtuelnu, jer vi sada imate jedan ozbiljan problem. Kad vam dođe dete, želi da uzme seminarski rad, master, doktorski, odakle da uzme dokumentaciju? Nema. Citira neke stvari sa interneta i to može da se obori vrlo lako. Ali kada vi to fundirate, kada vam je jedna centralna institucija, državno verifikovana, Muzej žrtava genocida, na koga, nažalost, ja mislim da država uopšte ne obraća pažnju. Ne mislim na ugao sada, nego to traje nekako u spirali. I kada vi vidite da se mi prema našim žrtvama ponašamo neverovatno, evo, ja sam to pričao 100 puta, 1991. godine 200 romske dece pobijene u selu Sjekovac kod Broda, znači učestvovali su pripadnici 102. 103. Ja sad to pričam ko treba, baba treba, to je glupo što ja pričam. Izvršene su ekshumacije, nađeno je 53 skeleta. Hrvatske su jedinice to. Hrvatske jedinice potpomognute bosanskim muslimanima, učestvovao Armin Pohara, Nijaš Čaušević zvani Medo. Mogu da vam pričam do sutra o tim ljudima, znam ih na pamet, budim se sa njima. I tamo su opet napravili neki mini spomenik, to se tako negdje krije i stavlja nekako po strani. Prema tome, mi ne možemo da upiremo prst u druge, mi kažemo da smo i jesmo naučna supersila, ljudi zapamtite, Univerzitet u Beogradu je gigant. Ali svi mi koji smo pričali o tome, svi mi koji, ja sam pre 5 godina, zaboravite na Darka, pre 5 godina smo inicirali da se formira Srpski Vizental centar sa po uzoru na Izraelski Vizental centar. Veljko Đurić pokušava nešto da uradi. Zato da nam niko ne bi rekao šta vi to radite. Dušan Bastašić. I taj centar bi trebao da u saradnji s našim tužiloštvom da traži, da ima jedan budžet, pa ako ga neće međunarodna pravda, znate, kod nas recimo Ante Gotovina je činio zločine za koje mu nije sudio Haški tribunal, to su zločine iz Mrkonjić grada. Pa eto, taj centar raspiše nagradu, 100.000 na njegovu glavu, pa neko će ga dovesti za Srbiju. Nikad neće više biti slobodan. A onda, naše službe, pa vi zamislite tu neku nakaradnu stvar da vama, jedan od glavnih ljudi u tom timu za Kosovo je izvesni general koji je odbio da sedne u avion 99. Čovjek koji organizuje obaveštenu operaciju na Kosovu da su mu 2 operativca uhvatili, prebili, razbijeli, pravilo je u službama. Kad vam se to desi, vi birate dvojicu njihovih. Kad vam neko otme vaterpolistu, gurne u more, taj koji je oteo tog vaterpolistu, nikad više ne smije i bacio ga u more. Ne smije da bude siguran nigde na svetu. To kad imate službu. Sad nemojte da mi zamerite, to je možda za gledalce i previše, ali ja, to je moja struka. To je međunarodni jezik, to je međunarodni jezik. To je međunarodni jezik. Ajde uzmite izraelskog vaterpolistu pa ga bacite u more. Pa vidjeli ste, kad gledamo film o James Bondu, koliko pobije James Bond ljudi u tom filmu? I šta mi radimo? Aplaudiram. A kad zamislimo svog čoveka u poziciji James Bonda, to... Štrah je cela ekipa. Cela ekipa austrijska. Pa zar nisu bili toliko ultranacionalisti i prozivali su Jevre Izrael? Pa gdje su? Sad će u zatvor, najverovatnije.
Znate, nemojte da mislite da tako jedna mala država koja je nama slična, pa mi treba da prepisujemo, da kopiramo od njih. I po pitanju ratnih zločina, genocida, i po pitanju službi, i po mnogim, mnogim pitanjima, Izrael je start-up nacija. Oni nama treba da budu primjer, svetionik. Da, oni su važni, da. A šta mi radimo? Pa mi glasamo za Kosovo u Interpolu, glasamo Srbija, glasa za prijem Kosova u Interpol i druge svjetske organizacije. Izrael nije priznao Kosovo. Ne, Palestina. Glasamo za Palestinu, hvala ti deki. Znači mi zabadamo sami sebi autogolove. A Izrael je posebno važan zbog toga što on ima jednu situaciju koja je arhetipski slična našoj. Oni imaju strahote počinjene nad njima u vreme holokausta i imaju optužbe za to šta su oni radili u poslednjih 10, 15, 20 godina sa Palestincima. I nikom ne pada na pamet na svetu da mešaju te dve stvari i da zbog toga što ih kritikuju zbog odnosa prema Palestincima poriču holokaust. To ne postoji niko. Isti model mi treba da primenimo da mogu da nas kritikuju zbog 10, 15, 20 godina navodeći konkretne podatke da se borimo da nam ne kažu ništa ono što nismo uradili. Ono što su uradili, što smo uradili, uradili smo. Ali u to mora da se neprestano naglašava i ono puta 100, ne puta 2. Ta nenormalna disproporcija između zločina kojih mi nismo svesni, pa kako da ih internacionalizujemo kada ih mi nismo svesni. Znači država treba se posvetiti time, to je deo i ekonomije. Jer ako vi našim unucima ostavimo priču o tome da su Srbi stradali, onda će i ta deca imati osjećaj i uzvišenosti i tuge i ponosa, ne osvete, nego i tuge i ponosa zbog toga kako smo mi prošli. A ne da ih učimo i da ih uče, a mnogi će pokušati da ih uče, da smo najgori i najužasniji, da smo mi počinili to. Jer oni kažu, nema žute kuće, nema Jasenovca, to je radni logor, ma kako jadovno, ma šta vi pričate, pa Jastrebarsko, pa tamo su deca spašavana, pa ste njihovu najnoviju tezu. Da je srpsko stanovništvo u NDH zbog siromaštva i straha ostavljalo svoju decu, a onda su oni su ih prihvatali da bi ih hranili, odevali. Pa to je takva perverzija da to više... To neko izvini, i da se ne povede postupak u Srbiji. Pa imate svedočenja preživelih Jevreja, baš mi smo prikazivali na ovoj konferenciji Srbija-Izrael, svedočenje poslednjih Jevreja koji su govorili šta su oni radili sa srpskom decom i molili su Boga da baci grom neki, da svi nestanu to, jer su upravo radili u tom ljudi koji nisu Srbi, svedočili o tome. Međutim, izvini, molim te, mi imamo ovdje, imamo Srbe, imamo Jevreje, imamo Rome. Mi smo potpuno zanemarili tu treću etničku zajednicu koja je kroz vekove bila... Ne postoji Srbin, a da nema svog cigu. To je to. I mi smo tu zajednicu potpuno, što kažu, isključili iz događaja. Isključili smo da oni, govoreći svoju priču, pazite, genocid nad Romima na Kosovu. Ja sam i knjigu napisao o tome i na engleskom i na romskom. Pomogli su mi iz udruženja Roma na romskom. Gde sam dokazao da su Albanci sa Kosova ubijali Rome muslimane i prikazivali kao svoje žrtve. I tačno, jedna slika, jedna priča. Svi su tražili te slike. Svi su tražili tu knjigu. Samo niko iz naše države. Sad vi meni objasnite, a ne samo to, nego prolazim kroz Golgotu sa tim velikim stručnjacima, velikim nazovi profesorima nekim, dojuče predavali marksizam po osnovnim srednjim školama, izbacivali sa nekih fakulteta, sad su oni veliki bezbednjaci. O, jeste, super, jeste. Šta ste uradili za ovu državu? Ja mogu svakom da izađem na crtu i da kažem i gde sam bio i šta sam radio. A pitajte te velike naučnike, da li su jedan rad u nauci napisali koji je patriotski, kada kažem patriotski, rad koji fundira stradanje Srba na Kosovu, Bosni, gde god hoćete, Hrvatskoj. Istinit rad. Istinit rad zasnovan na dokazima. Ja ću da vam kažem šta su oni radili. Vidite, ovako mogu da pokažem ovo, koliko hoćete. A tako znaju da budu velike patriote kad sednu sa pijenim Duginom u sred Moskve, pa na izvrnutoj gajbi crtaju mape Evrope. Pustite Dugina. Dajte da mi vidimo šta možemo ovde da uradimo. I jako su ostrašćeni. Ostrašeni su i vi imate odliv mladih stručnjaka. Zašto? Pa jedna ekipa, to je rak rana Beogradskog univerziteta, koji tone. Zašto? Pa jedna ekipa se uhvatila i vodi tu kadrovsku politiku i mladim naučnicima, pa zašto nam mladi naučnici idu? Ministarstvo čini sve da ih zaustavi, ali imate jednu kancerogenu ekipu na univerzitetu po fakultetima koji jednostavno mladim ljudima koji imaju radove, koji su doprinjeli rad, ratovali za ovu zemlju, za njih nema mesta, njih brišu gumicama.
Zašto? I to je ta priča o narativu. Moramo da znamo narativ. Ako šiptari koriste sljedeću priču, ko kaže da ih ima jedan manje od 2 miliona, oni svi skoče. I liberali, i desničari, i levičari, i prvi razred osnovne, i doktori, i Škrzen Malići koji je kod nas ovdje izigravao neviđenog liberala i doktora filozofije, i svi mogući lik, oni svi skače oko toga. Je li ima nešto na što mi skačemo? Ne. A oni na laž skaču, a mi ni na istinu o nama ne skaču, pa to je stvarno nenormalno. Moram da učim i djene, pitanje je vrlo konkretno. Malo da otvorimo temu. Postoji manji spomenik od, recimo, odbili su samo deca. Dakle, ja znam na Zemunskom groblju većina spomenika nadgrobnih su mnogo veći od spomenika deca stradala i u NATO agresiji. Teško je, mogu da pričam. Putinovi najmanje spomenika, ali o veličini tuge i zanemarivanja naše istorije i prošlosti mogu naširoko. S tim što ja neću previše o tome da pričam, ja smatram da sve ovo što mi pričamo je vrlo važno, jer mi moramo da formiramo svest naših ljudi. Moramo sve bokar neke epitete, odnosno kakva osjećanja ćemo razviti, ali nije rekao i odgovornost. Odgovornost prema budućim generacijama. Sve to što se desilo da se ne ponovi. Da ne dozvolimo da se ponovi. Jer mi... Kako da se ne ponovi, pa sad nam se dešava? Ma ne dešava se, mi se dižemo, Jovana. Ja ne znam, mnogi se možda neće složiti, možda će se složiti. Ja imam doživljaj da je preduslov svega, ovo što smo pričali, rast ekonomije. Jer onda vi možete da finansirate i muzej, i promene neke... Ako želite, i ako hoćete, ako želite. I ako krenete u to. Ja smatram da je ovo što mi radimo u stvari stavljanje među prioritete tu našu golgotu s jedne strane, a s druge strane edukovati mlade ljude da znaju da smo mi krvlju natopili ovaj naš regiju. Ali čekaj, ajmo djeli, ja moram da banalizujem, pa molim i vas na ovaj odgovor. Možda ću biti brutalna, ali u odnosu na fontanu ili na mnogo lep trg, upravo ti spomenici... Slažem se, samo to sam teo da kažem, na tu temu, ali danas je, ali pazite, mi do pre 5-6 godine, ja kao generalni sekretar Socijalističke partije Srbije sam pravio miting 24. marta, niko i to na silu, svi su bili protiv, tako. I posle toga niko više to nije organizovao. Sada mi već 5-6 godine imamo svake godine 24. marta obeležavanje početka bombardanja. Danas sam pročito, sad sam pročito kad sam dolazio ovde, da je vlada donela uredbu ili šta, ali već kako se to zove, nije bitno, da se Batajnica, vojni aerodrom, više ne zove aerodrom Batajnica, nego po pukovniku Pavloviću koji je nas radio na to bombardovanje. Znate, doći će i na red, i ovo slažem se, da li je spomenik ovako, ali doći će na red da i deca, kao što je Bulevar Košara dobio ime, ja to razumijem. Milenko Pavlović. Ali vi shvatate da postoji struja. Sad se zove aerodrom Batajnici, ovaj aerodrom vojni, aerodrom pukovnik Milenko Pavlović. To je velika stvar, znate, tako mi možemo da obrazujemo decu i da školujemo decu i da stvaramo ovaj nacionalni fond. Ali sistem, i treba sistem da postoje. Ne pojedinačni slučaj. Da, ali ovo je, upravo je Bokar. Mogu samo da kažem, izvini jednu stvar, neću mi zameriti. Ovo prosto je Bokar priča. Ja verujem da mi znamo ovdje ko je čovjek koga budem pomenuo, umro je Ilija Simić. Sudija Ilija Simić je bio supervizor svih presuda Okružnog suda u Beogradu. Mi ga u našim krugovima zovemo Srpski Vizental. On je uradio svih 12 izveštaja Savezne vlade o zločinima i u Bosni, i posebno se bavio Brčkom i tako dalje. I ja osjećam jednu potrebu da podelim pred vašim gledalcima osjećaj zapravo da me sramota da niko u ovoj Srbiji nije se setio da jedan amfiteatar, jednu učionicu, jednu sudnicu nazove po imenu Ilije Simića Srpskog Vizentala. Evo, to je predlog. To je interesantna stvar. Također moram da vam kažem. Ulicu. Kako? Goran Vesić da čuje ulicu treba da dobije. Pa ulicu, ali znate šta, bitno je amfiteatar, recimo učionicu na pravnom fakultetu. Da djeca kad uđu i kad vide, nije državni samo pravni, nego uopšte pravni fakulteti, da pitaju pa dobro ko je bio Sude Simić. Darko, ti si potpuno pravo, ali zato sam pomenuo ovaj aerodrom i ovih nekoliko stvari. Sfera, da se percepcija u društvu stvori takva da je to normalno da je... I niko normalan to ne sme da kritikuje. Ili trg ili učionicu. Niko normalan
takve stvari ne sme da kritikuje. Bez obzira, bez obzira da li pri... Onda je nenormalno, ništa više od toga. Moramo da imamo... A ne, kako ja to zovem, postoji ovaj... moralna odgovornost. Ja znači, moramo to... da se neki, oko nekih stvari moramo se složimo, a ne da gledamo ja ko je na vlast. Šta ako bude sljedeća vlast, pa treća vlast, pa peta vlast? Ali je važno, a da se ovaj kontinuitet, upravo ovo što Bokan kaže, da se ovaj kontinuitet tog podsjećanja na te ljude, na te žrtve, na borce i tako dalje. Narativ, srpske integracije. Da se on stvori, da je to potpuno normalno i da onaj ko bi došao sutra da na vlast, kad će to sutra biti, ne znam, daj Bože, da nikad ne dođe. Ili kroz 50 godina sve. Nije bitno da on ne vrati stočak istorije kao što smo imali 2001. 2. 3. Znate, ja znam, ja sam uradio onu knjigu Dani terora za godinu dana od dolaska Kvora, pa narednih godinu dana po datumima tačno ko je kako iz kuće istera, broj telefona, ulica i tako dalje. Škole ima. E, ali ja znam šta sam doživio 2001. 2. godine oko te knjige. Čak sam se suzio sa ministarstvom inostranih poslova jer Žika podelio diplomati, a oni neće da plate. Ne bilo pare, jer ja nisam to privatno štampao, Centar za mir i to. Išao sam namjerno na suđenje protiv Vuka Draškovića zato što mi je stalo da to plati, jer nije meni privatna stvar. Zato što je to pitanje nacionalno. Ja sam to delio vojnicima Kvora. I on kaže, jeste to, svaki vojnik mi uzimo, nikad nije rekao da neće. Kaže, jeste, meni kažu da je to propaganda, ali uzet ćemo. Znači, moramo da stvorimo atmosferu da je to normalno, a ne da, to, da je to negativna stvar i da je to propaganda za takve stvari. I kad to stvorimo, onda će biti normalno da se čuje da je on ali, dobio učionicu, da je ovaj dobio spomenik, da je ovaj dobio aerodrom. 2000-te je krenuo taj proces u kom proces stida nad samim sobom i taj, ceo taj period jeste. I ceo taj period je trajao predugo, tako da mi sada, onog momenta kada krenemo, i to je isto, također je Bokan rekao, vi ste danas zaista i pozicionirali emisiju, kada krenemo na taj način da razmišljamo i promovišemo, bit će to promocija nasilja, promocija ubistava, promocija i tako dalje, i tako dalje. Vi ste u pravu kada kažete mi moramo forsiramo, mi smo žrtve genocida, mi smo mi kao žrtve genocida. Podataka koliko hoćeš, slika koliko hoćeš, fotografija, preživelih, zastrašujućih svedočenja, stranih prevoda. Evo sad imamo i tu fenomenalnu knjigu Jasenovac, Auschwitz, Balkana, doktora Gideona Grajfa, koji ima 700 strana na hebrejskom, engleskom i srpskom jeziku. Da. To je knjiga koju ja držim na počasnom mestu u mojoj kući, uz Sveto pismo i u samo nekoliko knjiga koje zauzimaju to mesto. Ja ovde sada, ja bi ne znam šta dao da sam država tom čoveku, jer je on učinio nešto što nema cenu za nas. A to nije uradio iz interesa, nego je to uradio najjednostavnije, šta je važno. On se ne stidi da kaže istinu. Mi se stidimo da govorimo istinu. Čini nam se, ako je, ako je jaka istina, čini nam se da je nekako možda preterano. Mi kad kažemo 700.000 pobijenih u Jasenovcu, mi drhtimo. A kad nemački oficiri ili nemački komandanti za jugoistočnu Evropu kažu te cifre, pa zašto bi Nemci smanjivali broj ubijenih svojim saveznicima? Zašto? Ali onda dođe Gideon Grajf i postavi to. Pa nek njemu kažu da laže, nek njemu kažu... Pre jedno mesec danas sam razgovarao sa jednom gospođom. Ona kaže, nisam ja Hrvatica, ja sam Bosanka, ja rođen u Bugojnu. I pričala mi o tom situaciji u Drugom svjetskom ratu, ovo što si pričao o decu, kako su uzimali decu u Srpsku i tako da je sad kao i spašavali. Kako spašavali, otimali su. Ona kaže, mi smo samo molili Boga da Nemci dođu. Kad nisu ustaže tu Nemci, kaže, situacija je u Bugojnu bila potpuno, kaže, mogla sam da se vidim sa komšijama Srbima, da razgovaram i tako dalje. A kad su ustaši, kaže, onda samo nestaje preko noći cijela porodica ili odvedu decu vani. Tako da mi moramo i te ljude, te pojedinačne slučajeve da izvlačimo i da uzimamo te intervjue. I to država treba da uzima. Slažem se spomenike, slažem se sve. Ali evo, prekjuče me zamoli jedan gospodin da iz Filanice primim jaku ženu. Ja nisam ni znao ni koja je tako dalje, da ih pomogu nešto kod deteta. I kad dođe, ona kaže, pa znate, vi ste meni humanitarno pomogli, ja sam iz Prištine, nisam ni znao da iz Prištine. Moj muž je taj koji je u avgustu kidnapovan, ono. I sad ima dva sina, završili fakultete, sjajno, pa nemaju posla, zbog toga mi je tražio. Ali pazite, ona se sama bori u tom nekom Svilajncu, došla iz Prištine posle kidnapovanja muža i ne treba ona kod mene da dođe i nisam u situaciji da je pomognem. Svilajnac mora da nađe način i država, mora da ima spisak te žene i da ide da taj dečko koji je završio pravni fakultet, magistrirao, jedan od sinova, da bude zaposlen. Kad krenemo i na tim pojedinačnim slučajima, to ne treba država. Mi to mislimo kad država, pa onda sad neki ministar i vlada. Ne, ona je u lokalnoj sredini mora da brine. Ali bez ovog velikog... Sreo me je čovek, ja krenuo novine da kupim,
i kaže mi, samo da se rukujem s vama, reku izvolite, ja sam, kaže, bio policajac srpski. Ja sam krvario i tamo, i po Bosni, i gde nisam, i u Kosovo i Metohiji. Kaže, ja imam dva sina. Završio je jedan u inostranstvu školu, vratio se, jedan je fudbaler, ne znam gde. Kaže, ja nikom ne mogu da pomognem. Ja kaže, ja ništa, ja nemam posao, kaže, ja u nemoći čovjek, kaže, tumori krenuli da mu rastu po glavi od tog autodestrukcije. Ja kažem, pa kako je moguće, rekao, da nikog ne... Kaže, išao sam kod svih živih, zvao, obijao vrata, svi su mi rekli, kaže, ne možemo ti pomognemo. Svi, te kancelarije silne, za Kosovo i Metohiju, za ne znam, za sve te, svude je čovjek išao i tražio tamo da može da preživi porodica. Da je on jedan od... Ali to je to usmeravanje. Evo, recimo, u primjeru Dark, ja i on se ne slažemo u mnogo stvari, ali baš mnogo stvari, posebno u nekim velikim važnim stvarima. Evo, ja sam pokušao ovo da pokažem na primjeru i pokazalo se da je moguće da nađem zajednički imenitelj sa njegovom razlikom u odnosu na moj doživljaj sveta i da tražimo gde je ona tačka koja je apsolutno patriotska, rodoljubiva i svima nama u korist. Ne u smislu veličanja Srbije, nego u smislu pomoći da preživimo ovaj nenormalan pritisak koji živimo stvarno već predugo i više nemamo snage i ne samo da ga ostavimo klincima nakon toga da ništa baš ne uradimo. I to je taj primjer, naći načine kako da makar povremeno nešto zajedno uradimo. Ja recimo zbog toga, samo da kažem moj primjer. Ja zbog toga... Da se ubije, nisam samo rekao. Da se ne stidi, nego da se... Koji se namerava da se ubije, jer kaže ja sam nemoćan da... Ja državne funkcionere, ne volim da zovem po imenu i prezimenu. Ja mnogo više volim da kažem, predsjednik države, predsjednik vlade, ministar odbrane, načelnik, ne zbog toga. To su institucije. Ne zbog toga, nego da ne bi kačili sentimente, simpatija i antipatija u stvarima koje ne dopuštaju ni simpatije, ni antipatije, nego reč o potrebama i dužnostima. Znači, to je kao kad izbije rat. To ne znači da me onaj pukovnik s leve strane ili s desne bude simpatičan ili simpatičan, ali ja znam da kom padne, propadne, svi propado smo. Znači, neki put treba da naučimo da postoji država i da postoji vlast, a ne samo režim, i da ne želim ni da ga slavim, ni da ga hvalim, ni da ga kritikujem u trenucima kada treba podrška nacionalnoj stvari i stvaranju srpskog narativa prvi put posle skoro 100 godina da konačno znamo ko smo, šta smo, kako prolazimo kroz maglu, kako se vraćamo na srpski put, a nalazimo se, da podsjetim, u oči Vidovdana. Mi ovo govorimo u oči Vidovdana. I da oni koji su branili Srbiju... Evo primjer gde se slažemo i ne slažemo. Naravno, u većini slučajeva ćemo se složiti. I ja i tekako volim da spomenem ministra Dačića i da mu zahvalim zbog onih povlačenja, onih priznanja Kosova, jer to je zapravo iniciralo sve ovo. To je bilo nezamislivo, da se razumemo. On je uspeo svojim šarmom, diplomatijom, inteligencijom. Također, evo, vratit ćemo se odmah, pričamo o ministru Dačiću, imenom i prezimenom. Samo trenutak koji je doveo ga. I Gidon Grajf je poslanica. Doveo ga je, to nije bio možda njegov posao u okviru, ali ga je doveo, ali u njegovom dovođenju učestvovao i ministar Mladen Šarčević. I ministar Mladen Šarčević je mnogo toga učinio, naši gledalci ne znaju, posebno kad su Albanci pokrenuli inicijativu da dokazuju svoje zločine pred američkim kongresom, da vidite da je to stalo. Znači, gledalci mnogo toga ne znaju. Istog trenutka sam se čuo sa ministrom, on je otvorio vreme, dogovorili smo se da ta izložba, da vidimo, da procenimo kada će izložba genocid nad Romima, genocid na nealbanskim stanovništvom na Kosovu, da vidi svetlost dana i tako dalje. I mnogo toga ljudi ne vide iza scene. Na kraju kraja, pogledajte, Srbija ipak i ekonomski ide gore. Ako uzmete zemlje regiona, pogledajte koliko ima investicija u Srbiju i trenutna vlada Srbije, kakve napore čini da mi izađemo tim reduktorom iz ove trenutne situacije koja je loša. Ta situacija je nagomilana, akumulirana je, da ne govorim onaj period od 2000. do 2012. i tako dalje. Vi imate u tom periodu... Moramo da govorimo o tom periodu. Kako? Pa moramo da govorimo, ali hoću da kažem... Možda si pomenuo Ivicu. On je moj, kao brat, drug... Znao sam da ću da reaguješ. Ne. Nego hoću da kažem da nije tog narativa koje Bokan pričao malo pre, posle 2012. godine, ni Ivica ne bi imao ni prostora da ove rezultate napravi. I to je ono što sam ja razumio. Ali slažem se da su rezultati nevjerojatni. Naravno, kako se ne slažem. Da niko to nije uradio. Slažem se, ali je to pitanje ukupne atmosfere, znate. Ja, evo sad, neću ni ja se pridržavam ovoga, neću pominjem imena. Ne može baki samo da se složi, vidi kako to. 2012.
da vam medijski pomogne. Ali to je sistem, ja govorim u jednom sistemu da lakše... Hoću medijski da vam pomognem u izborima 2012. Oni kažu zašto? Ja kažem, zato što hoću, ništa ne tražim od vas, samo tražim da se ja ne stidim da sam bio na Kosovu i da ljudi sa mnom koji su bili na Kosovu, i borci, i vojnici, i policajci, da se ne stide, ne mora da se ponose, ali barem da mogu kafani pošteno da uđem i da kažem da jesam bio, jer je to bilo državno interes da branimo Srbe. I ništa drugo, i što se mene tiče, to što sam tražio, ja sam dobio. Znači, ja se sad ne stidim da sam branio državu Srbiju na Kosovu i Metohiji. Ko se toga stidi? Ali ja hoću da... Pa da, ko čak su pretili u vojsci. Čak su pretili, ne smiješ da budeš u politici. Pretili su u vojsci, da, dobit ćeš otkaz u vojsci, ukoliko kažeš... Ne smiješ nigde, gdje se pojavim, ali vi... To je ovaj kaže Kosovo, ja sam nisam ni rođen na Kosovo. Da se ta imena pomenu, ali moram da ispričam što je činjenica. Samo da završi, pošto baki mi prekino. Zato je taj narod. A to se i bavite tom političarima, to je interesno. Ja bih hteo da iskoristim priliku. Naš kolega Orhan Dragaš izdaje knjigu i dao je rešenje. Da, dva lica globalizacije, ovo je moj primjerak, jel da? To je vaš primjerak, naravno, gospodina Dragaša. Ja sam dve noći nisam spavao, čitao sam tu knjigu i čovjek je dao po meni neku vrstu rešenja, možda neke naše krize. I kako da izađemo iz toga? Šta iz te globalizacije, iz tog drugog lica mi možemo da iskoristimo u našu korist? I evo, ako mi date priliku, ja bi je toplo preporučio, to obično ne radim, ali pogledajte samo ko su recenzenti knjige. Recenzenti su, ajde ukratko, bivši britanski ambasador u Jugoslaviji, pa profesor na Fakultetu za politiku pravu iz Velike Britanije, profesor javne politike, profesor, dakle, očigledno najugledniji međunarodni profesor i Centar za istraživanje mira i sukoba Univerziteta za pravo iz Rađastana, iz Indije, jel? Znači, pokrio je svet. I pokrio je, da. Pokrio je svet, da. Orhan Dragaš ima svoje viđenje, dva lica globalizacije. Ali svet je u nama, to ja hoću jednu stvar. Doživao sam da pre 10 ljudi u hrvatskoj ambasadi se proziva general Lazarević. O strane hrvatskog ambasadora, tu je nevladin sektor iz Srbije, neću da imenujem nikog, nije to ni bitno. Meni je kao pojava to bilo interesantno i da je on smatrao da treba generala Lazarevića u, kako se zove, puk, kako je... Gvozdeni puk. Gvozdeni puk koji je bio i kako je on... Zašto je on tu? Zašto je uopšte tu? Tako da... Niko nije reagovao, morao sam da reagovao. Ja sam ga prekinuo u trenutku, prosto nisam mogao da izdržim. I odmah sam mu objasnio da je prvo neprimereno, da je bezobrazno, da je drsko i da tu nema mesta kritike čoveka koji je branio svoju zemlju po svim etičkim principima savremenog ratovanja. Znači, ako je neko časno to radio, to je general Lazarević. Iako je neko srpski vojvoda na poslu... Ali zamislite tu hrabrost... Samo sam mu rekao da je to nedopustivo, što je uopšte paralelu napravio. On se povukao, moram priznati, i posle toga je došlo da mi je objašnjao. A onda sam mu ja rekao, a mogao sam da budem i bezobrazniji i da kažem da ste isterivanje svojih građana proglašavali kao heroje vaše... ne znam, Gotovinu i ovog i ono. A mi smo branili svoju zemlju od stranaca koji su napadali našu zemlju. Hoću da kažem, koliko je važno da mi, ona nama počiva svet, da mi negujemo poštovanje i prema našim borcima, i prema žrtvama, i prema prošlosti i budućnosti Srbije. Jer mi smo odgovorni i mi moramo da zauzmemo to mesto odgovornosti, da ne Dačić, ovaj on, to su svi delovi institucije, to su ljudi koji treba to da rade, njihov zadatak je to da rade. Kad će to da bude normalno? Ne, ali nije, činjenica da nije rađeno. Jedna od priča gospodina Dačića je da je otišao u zemlje i pitao ih da li želite da poništite vašu odluku o priznanju Kosova, niko u tim institucijama nije znao da je priznao Kosovo. Dakle, 2000-te kada je to trebalo da se radi, ja sad pričam 19 godina kasnije, ljudi se nisu bavili time da pokupe papir na kom piše priznali smo. Papir ne postoji. Nisu se bavili, da ne kažem, radili su suprotno. Ali Jovara, ali samo početak. Sad nije to Dačić, molim. Ali Dačić, sve vlada Srbije. Jovara, nije jedan, ali je tim. Ali zamislite od tima, ali zamislite i te timove koji to nisu radili. Ali ne, ne. Nego
njima jesu ozbiljne stvari, ali čitave institucije i timovi to nisu radili. Nisam samo početak, sam jedna rečenica. Ja sam jedini bio diplomati. Na pojedincima, ako pojedinci nisu ti koji... Ajmo, imamo tri minuta pa da podelimo. Vašim gostima, ja sam jedini koji imam diplomatskog staža. Verujte da je većina stvari lična. Većina stvari je kako umete da priđete. I ti Izraelci u kojim pričate imaju odnos sa čovekom, a ne sa funkcijom. Jedan od najvećih diplomata, tamo bio je, zaboravio sam je već prošlo je vreme, jedan, mislim da je to meksički ambasador koji je guro gastro diplomatiju, pazite, on je svaki vikend pripremao meksičku hranu i je uspeo da uradi za Meksiku, za tu jedna južna meksička zemlja. Ne, to stoji. I taj Izrael u kom razgovaramo, oni imaju odnos prema čoveku, a ne pre i Rusi. Institucije su jedno, ali ako imate harizmatičnu ličnost, zamislite Bibija Netanjahua koji je najbolji prijatelj sa Trumpom. Šta je Izrael dobio od Trumpa iz tog odnosa Netanjahu? Ono što Izrael nije mogao da sanja, da dobije priznanje Jerusalima od Amerike i da dobije Golanskog visoravna. Ne, to nam je jasno i to smo pokazali. Vrlo stvari su lične. Darko, molim vas, imamo minut pa bi dala Bokanu. Znači, samo ta internacionalizacija o kojoj govorimo, po meni bi trebalo da počne pre svega od naše dijaspore. Jer to je najelegantniji, najorganski način dijaspore. Nacionalni savet iz Ciriha su me pozvali, ja sad na Vidovdan preko sutra idem tamo da govorim, ako da Bog u petak će govoriti i u crkvi Uspenja Bogorodičinog, u nedelju u crkvi Svete Trojice u Cirihu i pokušat ću da i o Vidovdanu i o Svetosavskom zavetu i onome što se sada dešava, da pokažem da i prošlost i sadašnjost i budućnost pripadaju istom osjećaju identiteta i naše neophodnosti da zajedno zakoračimo u drugačiji sistem jedinstva kada je reč o najvažnijim stvarima. Jasno. Hvala vam puno što ste bili gosti. Ovo je danas krenulo vrlo argumentovano i kroz brojne anegdote, ali sa neverovatnom emocijom koju očigledno onaj ko se nije prepoznao možda tako i ne treba da bude. Dakle, gledali ste emisiju Posle ručka, razmišljajte o ovome šta god da radite. Prijatelji, ove emisije su Srpska fabrika slatkiša Medela i onda protiv Medela moramo da imamo Herba Fast, to je prosto su takvi trendovi. Vama zaista hvala još jednom na emociji i vama posebno, vi ste praktično postavili ovu emisiju. Hvala. I kroz to smo se negdje vodili. Naravno, hvala svima. Jednako smo učestvovali, napokon smo našli, verovali ili ne, zajednički jezik. I bili smo zajedno u sve razlike. Da, bili smo zajedno. Bili smo zajedno, u stvari svi ste vi bili zajedno. Izdržali smo do kraja emisije. Da, i ako bi se izvodio neki zaključak, imali bi zajednički zaključak. Možda je to tema za razmišljanje još nekih ljudi. Govorim i o višim pozicijama, izgleda da se može. Ostanite s Happy televizijom, u nastavku Realnost, Telemaster, najnovije informacije, Slađana Letinčića, mi se vidimo sutra u isto vreme. Hvala.